Duve, ove tajne koje si ti sad prvi put objavio u novinama, o Draži Mihajloviću, gde je streljan, komu odsekao glavu, kako je glava spaljena u Železari Smederevo, o smrti Krcuna, o smrti Milana Nedića, ti ranije si čuvao i od sebe. I prvi put si ih poverljivim ljudima, kao što su narodni heroj Dana Milosavljević, neki generali, otkrivao tek posle 2000. godine. 15. Prvi put 2015. Zašto si toliko krio? Pa, krio sam, ne da se krio, nego to nisam smeo da pričam. Mene je to davno još bilo zaprećeno. Ti si bio vozač Centralnog komiteta, vozio si najvažnije državne funkcionere. Koristili su te za tajne misije, privatne usluge. Jeste, sve. I privatne. Ti si bio više njihov ispovednik nego što si bio vozač. Ali kao čovjek od poverenja bio si u situaciji da slušaš razgovore Miloša Minića, Mome Markovića, Vidića i svih ostalih funkcionera. Slavka Zečevića, ministra unutrašnjih poslova. Najduži ministar unutrašnjih poslova. 15 godina je bio. 12. Krcun je bio 9, on 12. I bio bi Krcun više, ali ne bio. Kad si prvi put saznao gde je streljan Draža Mihajlović? Prvi put sam saznao, ja sam bio, vozio sam Momu Marković, išli smo u Čačak na neko predavanje gore i predstavljanje njegove knjige. On je ujedno i poveo, rekao meni, poće s nama i Miloš Minić, pošto je iz tog kraja gore, predvim. Dobri, prošli smo. Kad smo došli gore negde do Lipočkih šuma, njemu je Minić rekao, kaže, Moma, znaš ti ovde, kaže, šta se desilo u Braniću? Moramo jedno, dodemo tu, kada donesemo jedan venac i to malo dobiđemo mi kao revolucionari i to. Oćemo, kaže, znam kako da... To je bio stravičan četnički voz. Jes. I idemo mi, ja nisam znao to. Ja sam tek onda saznao. Nisam ja znao za Branić da to. I idemo mi, oni čitaju neke novine, ono prošli ono 50 km, Mom Marković njemu kaže, slušaj Miniću, ja mnoge stvari znam, ajde kad smo se dotakli ovih četnika i ovo, kaže, ja mnoge stvari znam, meni je Krcun rekao, ali ne znam sve do detalja, ti to znaš i on to najbolje znate, kaže. Evo, kaže, imamo vremena do Čačka, 5 puta da mi ispričaš sve, kaže, pa polako. Minić kaže, Dule, kaže, slušaj, jezik za zube, ovo sad što ću ja reći Momi, to znamo ja i još nekoliko ljudi, niko više. To su tajne na tajnama i nemoj da se igraš. Imaš porodicu i nemoj da se igraš, kaže. I to zapreti ono baš. Ne, ne, rekao, druže, Miniću, da vam posla slobodno, vi priča. I kaže, i on opet, pazi, ovo su velike stvari, Dule. Nemoj da sad te čuo, on je meni i podmetao mnoge ljude i funkcionere. Da li ćeš da se izlaneš? Jeste. I počne onda priča. Kaže, pa vidiš, Momo, kaže, ovako je to bilo prvo, kaže, dok smo uhvatili, imali smo veliku muku. Kalabić nam je dosta pomogao. Kalabić prvo nije hteo da izda Dražu. Kad ga je Krcun pitao i sve to, ni pošto nije želeo da ga izda. Međutim, Krcun je bio opasan čovek, zato kažem opet opasan čovek. On uhvati jednoga čoveka koji je, da li bio oficir, vojnik, koji mu je nosio hranu Kalabiću ujutru, ono. On ga pozove u kancelariju, tamo kaže, slušaj, ovako, ti ćeš sada postaneš veliki glumac. Možeš nešto da glumiš kao pravi glumac. Šta, kako, kaže, slušaj, uđeš kod Kalabića, odneseš mu tu hranu i to kažeš, gospodine Kalabiću, jao, izvinite, moram da vam kažem nešto, žao mi je, čuo sam svašta, jao, ima da vas kasape, ima da vas odušiju, pa i dalje da vas kasape. Mnogo sam strašni stvari čuo, a on se izbulji, ma šta kažeš? Kaže to i to, i ode on kod Krcuna i kaže, sve da mu je rekao, kaže, slušaj, sutra kad budeš ponovo išao, on će te odmah pitati, ne treba ti ništa, on će te odmah reći, je li, šta još kažu, ono, ti kaže, samo svašta sam čuo, svašta, možda se, gospodin Kalabić, više nećemo ni videti, izvinite, i izađe. I posle nekog dana ode Krcun kod njega i kaže, dobro, kaže, ponese neku kljosku rakije, ono,
Kaže, ćemo mi da popijemo, ćemo mi da sarađujemo, kaže Kalabiću, kaže. On gleda, gleda. Dobro, kaže, a šta ja dobijam, kaže. Pa dobro, dogovorit ćemo se, lako je, daj mi ovo da završimo, kaže, oko Draže, sve ono što sam tebi, lako će. Vi mene posle, kada pustili da ja bežim za Kanadu, kaže Kalabić. Kaže, u redu, bre, dogovorit ćemo se, lako, samo daj da završimo. I pristane ovaj Kalabić. Onda Krsun uzme svoj tu izosne ljude, 30-a koliko je bilo, 32-e, troje. Sad treba Kalabić da obučava, da idu tamo. Kalabić, da, rekao je, Kalabić je prvo rekao gde se nalazi, pitao je Krsun, i on je rekao gde se nalazi, tamo više ruda u nekim brdima, u nekoj planini. I on kaže, a kako ja mogu da imam garanciju da je to tamo tamo? Ima, kaže, čovek ovde, kaže, koji je isto zatvoren, da potvrdi, kaže Kalabić. Koji čovek? Oni su uhvatili jednog četnika, u stvari on je bio intendant kod Draže, tamo negde oko ruda, i uhvatili ga vojska, i on je rekao tada da je on nekog četničkog užičkog korpusa, nije smeo da kaže da je štaba Draže. On je kuvar bio kod Draže. A inače, taj čovjek je bio, njega je mobilisao Kalabić tamo kod Valjeva, nede u njegovom kraju, kad pokupio ga, pa je posle prešao kod Draže i ostao. I on uhvate ga, dovede, on kaže, tačno, gde je sve? Kaže, Krcu, ne boj se, kaže. Kaže, ako nisi ubijao, klao, još ćemo da te nagradim. Ne boji se, sve samo da kaže, nisam ja, kaže, nimao oružje, nisam ja, ja sam dobro. Provere, on i to, nije stvarno ništa. Običan kuvar. Običan kuvar. I on kaže, tačno, gde je? E sad, oni su mislili da i njega povedu tamo. Međutim, Krcun kaže, Pulči, kaže, četnici su četnici, otko znamo, kaže, da će možda ode tamo, kaže, čiča izdaja, znate. I nisu ga vodili. A dvojica iz Osne su specijalni ljudi, uvek gde gode kad su išli, Kalabić kad ide, oni idu za njim. I rekli su mu, ovi će te odmah ubiti ako nešto pokušaš. Kad stigneš kod Draže, kažeš isto izdaje ili nešto. I oni kad ulazi, kad je ušao unutra, kad je bio kod Draže, oni sa njim, ovi ostali nam. I dobro. I krenu oni tamo i nađu to. Uhvati ih ova straža Dražina i ovo odve, kaže, Kalabić, kaže, došao. Otkud ti, Kalabiću, brate, ovo, ono, kaže, moj čiča, kaže, kaže, komunisti su ti za petama, kaže, ja sam došao da te vodim na slobodnu teritoriju. Viš kako ja mislim o tebi, kaže to. U, brate, izgrle se, sedm, tu, piju, ovo. Jedan tamo što je bio kod Draže, kaže, čiča, ja moram nešto da kažem, kaže, meni se ovo ništa ne sviđa. Ovo je izdaja. Kakva je izdaja? Dođi vamo. Draža ga iša maror, najbolje, kaže. Mene, Kalabić izda, kaže, pre bi svoju majku izdao, nego mene, ovo, ono. A Kalabić kaže, slušaj, kaže, moj čiča, s kim si ti, kaže, kakvim barabama i to na to. I dobro, kad su oni to sve spremili, to, on ide pred noću, pred zoru, oni su krenuli. Noli kamioni su, dva kamiona čekala kod ruda, sve to. Međutim, jedan iz Ozne, taj mašinka mu opali. Kliznuo je on, pao i on opali, i ovi skoče. Izdaja, čiča, ovo, ono, drž, oni skoče na Dražu, vežu ga i sve. Neke četnike pobiju, neke im pobegnu, neke zarobe. I to što su zarobili, to i Dražu, odvedu dole, crpaju te kamione i ujutru nad Krstom tamo čeka. Mi njih sve to čekali. I onda je imao, kaže, Krstom veliki okršaj, razgovor sa Dražom. Tu i to i tako. I posle optužnica je pisana, Minić kaže i to i sada. E sada, to je u martu sve bilo, kad je trebao da suđenje, sve to, Draža je i Krcunu i Minića pozove i kaže, jel mogu ja da se nagodim sa vama? On je tražio nagodbu. On će mnoge stvari da prizna, ali zato da ga puste isto njega da beži za Ameriku. Krcun to nije teo da prihvati sve. I onda je on rekao, e onda neću, kaže, priznati. A Minić kaže, imali su na desetine i desetine dokaza da je lično Draža naređivao da se mnoge porodice ne ubiju, pokolju, zato što je, ako je neko iz te porodice komandant, neki partizanski ili je komunista veliki ili je, šta ja znam, prvoborac ili bilo šta, što se kaže, komunista veliki.
I komanduje negde tamo i još plus ubili neke četnike i tako. O to sve proje i on je lično naređivo kaže, ta policija mora da nestane. Ova policija mora da i tako je. Minić kaže, sve kaže dokazano, ovaj, sve su, mislim, kad je bilo suđenje, sa dokazima. Mili su tu strani predstavnici, strani ovi diplomati, sve kaže, jer on posle rata, posle suđenja je rekao da je imao odličan tretman, kao nikoga nije dirao, od razliku od Nedića su mučili, a njega nisu. Nikoga nije ovaj dirao, imao je hranu da jede šta god hoće, cigarete, čak svaki drugi dan je dobio flašu rakije. Svaki dan, drugi dan. Ali šta je, on je pokušao jednom kad mu je donosio ovaj hranu, taj vojnik, on imao pištolj tu. Kad je, da, kad se završilo ovaj suđenje, on je video šta će biti, šta sve. On je pokušao da izvadi tom vojniku pištolj i da se ubije. Međutim, nije uspelo. On je video ovaj vojnik, baci ono, uhvati ga za ruku, baci ga tamo na krevet i tako ovaj. Jedino to je posle neki oficir kada je došlo tu išamaro ga i tukao ga malo. Inače ga niko nije ništa dirao. I, ali, kaže, nisam imao fair suđenje. A Miloš kaže, laže, kaže, Baraba, kakve nije imao, kaže, strani diplomat je bilo, bilo sve kada snimano, sa dokazima, nema tu kako. Govorio se da su trovali Dražu, da su mu davali drogu, ne, ne. Da su dolazili iz Moskve ljudi koji su u Staljinovim procesima preparirali razne ministre, policajce, da su oni uništili Dražu, da nije mogao da se brani. Nije. To, ja nisam čuo od Minića. Minić to nije rekao. Znači, ja vam pričam ono što je Minić kaže. To nisam čuo, ne znam. Zato ne zna, verujte. Ne verujem. Ovaj, on je bio, kaže Minić, i zdrav i sve ovako. Mislim, nije imao neki problem. Ali davali su mu da pije rakiju. Davali su mu svaki drugi dan i cigarete. On je to tražio. I tražio i hranu, na primjer. Kaže, hoću to i to, sarmu, na primjer. Hoću, oni mu spreme. Daju. Tražio proju, kaže. Proju često je tražio, on mu napisao. Je tražio gibanicu, četnicu? Ne znam šta je sve. Minić kaže što je tražio, bilo mu udovoljeno. I on je to rekao. Rekao, kaže. Nisam imao. Draža je napisao molbu, tražio je pomilovanje. Sam je rekao da je mnogo hteo, mnogo započeo, da. Ali vihori rata su odneli njega i njegovu da. Borbu i zato se našao u situaciji da mu sude i presude na smrt. Pa jeste, to je sve to, ali o tome ja ne znam. Mislim, šta je on rekao, šta nije, ne znam. O tome ostali su dokumenti. Da, ima. Šta je Miloš Minić rekao Momi Markoviću? Gde je streljan Draža Mihajlović? Draža, evite, Krcun je taj trik koji je napravio sa tim četnikom Kalabićem, koji je dosta ličio na Dražu, bio je dosta mlađi. Ali, kaže, kad bi stao, kaže, pored Draže, svi bi rekli braća. Znate, Krcun je bio opasan čovjek koji je zapažao mnoge stvari. Znate. I da bi, jer partija je naredila da nikakav trag ne sme da ostane od Draže. Znači, nikakav trag. E, zato je napravio Krcun trik da se poveruje, eto, tamo je negde na Adi ovo ono, međutim, na sasvim drugoj strani. Je. Na Adi su streljani mnogi osuđeni jeste, na procesu mnogi. Draže Mihajlovića jeste. I policajac Dragi Jovanović. Jeste, samo isto, i mnogi znani i neznani Nedićevi ministri, svi su oni jeste. Bili u toj vrsti. Jeste. Među njima bio je Draža Mihajlović. I svi prisutni koji su bili živi govorili su mi da je tu streljan Draža Mihajlović na Adici. Ne, streljan taj čovjek, Kalabić, dvojnik Draže. I sad slušajte sada. Krcun to sve urade, streljaju toga tamo. Tu noć su streljani taj Dragi Jovanović, taj ti policajci koji su bili beogradska policija i sve to, i mnogi još tamo, prema Osurnici. Ni oni nisu streljani na Adi, nego skroz tamo, negde prema Osurnici, jedno 6-7 kilometra, možda i više. Tog su čoveka stavili pod obalu, pošto je Sava, kaže, bila pala dosta. Pod obalu su ga stavili, stavili su ga u neku rupu i tu stavili žive kreča. Zato se ono pisalo, kaže, jao, bio neki kreč, ono, bilo kreča, žive, svašta. Posle mjesec dana to se naredi da se izvadi, da vidi šta ima. Vidi, polovično ima onako, ono ostalo što je bilo, baci u Savu, zatrpaju ono i Sava kad se digne, ono, jeli, a tamo ovi su bili malo dalje na poljani zakupani isto. I, dobro,
I tu kaže, mini, napravi se ta beleška kao. I to ne u arhivima, da to ne u arhivima nema nigde. Arhivi su takve tajne, takve stvari. Su bili u glavama pojedinih ljudi samo. Tita... I sa njihovom smrću jest. Odneti su u zabora. Znate kako, ja sam slušao od Mome Markovića i od Vidića. Znate koliko ima lažnih arhiva? Ja sam vozio Momu u Železnik, ima čuveni tamo taj arhiv. Arhiv. Vojni arhiv. Da. I odemo tamo, on kaže, ja, dole, kaže, ovo je neverovatno. U CK, CK imao centralni komitet, to je bio jedan arhiv. A tamo drugi, tamo treći, i kad on tu, a on zna, na primjer, čovjek za vrijeme rata šta se desilo. Piše neku knjigu, treba mu zbog ovoga. On kaže, tamo piše jedno, tamo drugo, treće. Mislim, to su bili dosta lažnih arhiva imalo. Kad je Boris Tadić naredio da državna komisija ispita gde je sahranjen Draža Mihajlović, otvorili su sve arhive i nisu mogli da nađu ništa više nego što sam ja pokrao pre 30 godina protiv države i slike Nikole Kalabića sa udbašima maskiranim u četnike i Dražu Mihajlović koga dovode u Beograd zarobljeno. Između ostalog, našla se i ta beleška o streljanju Nadi Ciganliji. Državna komisija je počela da kopa na tom mestu. Da. I DNK stručnjaci su zaključili tamo gdje su očekivali telo Draže Mihajlovića, udba je podmetnula za nove generacije pseće kosti. I tako je to za sva vremena. Znam da je Vuk Drašković bio govorio u noj, joj, našao sam Dražine kosti, postavljam mu neki tamo krst, nešto, ne znam, nija. Nema tog poslanica, makako. Tu su bile pseće kosti. Pseće kosti. Za nove generacije da nikad ne nađu telo Draže Mihajlovića. Pazite, to je partija... Gde je Draža ubijen i gde je sahran? Kažem, partija je bila naredila da se nikakav trag nikad ne sme ostati od Draže Mihajlovića. Nikakav. Kad su ubili toga, 17. na 18. jula su ubili tog čoveka. 46. godine. 46. godine. Ta beleška, to Draža je tamo na Adi, ovo, ono. Međutim, Draža je bio sklonjen u Topčider, u jedan podrum, u jednu ćeliju. Poslije tri dana, 21. jula, je Draža ubijen u Lišćem potoku. Kako? Krcun je to organizovao sve to. Na avali, gore iza avaleno mesto je iskopana rupa, jama. I on je trebao tu da se zakolje živ. Živ da se zakolje. Ali ispalo je drugo. Nije uspelo. Ali kako, sad ću vam reći. Čoveka koji u vozni on zapazio krcun. Čovek koji je samo ćutao. Sedi, ćuti, puši, ništa ne progovara. Krcun je to zapažao i sve kaže, jeli, kaže, dođi ti kod mene, kaže, u kancelar. Šta tebe muči, kaže, tog čoveka pita. On je bio iz okoline Stragara. Pa kaže, druže Krcun, i vas bi mučio, kaže, mene su sve četnici poklali 42. godine. Kaže, i braću, i sestru, i oca, i majku, dedu, sve, nemam nikoga, nije mi do života, nije mi do ničega. Krcun kaže, žalim, kaže, ali ja sad ne mogu da ti pomognem ništa, kad bi mogu, ja bi ti pomogao. Što je bilo, bilo, i tako je bilo, Krcunu je bilo mnogo žao tog čoveka. I on malo, malo njega pozove, piće, popiju, cigarete, ovo, dam one cigarete, dimaj se. I kad je prošlo jedno vreme, kad je trebao Draža da se to likvidira, on pre nekog dana njega pozove. Kaže, slušaj, imam ja i drugih ljudi, kaže, ali hoću tebe da pitam. Je mi ti, kaže, hteo Dražu živog, mi treba sada da ga likvidiramo, kaže, bi ti hteo Dražu sada da ga živog zakolješ ti. Mi smo sve spremili, sve, on skoči na Krcuna, na druže Krcuna i kaže, 100 puta ako treba, kaže, to bi mi produžilo život. I dobro, dogovore su oni sve to, ovaj ode gore, čeka tu noć, sve. Međutim, kad su pošli, oni su pošli, bili kod Rakovičke onog manastira, tu je bio neki ranije kamenolom, pa se to odronilo, nešto, nisu mogli tu proći. Oni se vrate, pa na Lišći potok, a to je sad ova ulica Pere Velimirovića. Oni tu krenu, to je bilo onda usko, bilo neke bagrenje ove vrbe. I oni kad krenu tu, oni se zaglave i pukne guma na jednom tom kamionu u Pragi, što je vozila ove vojnike kao streljački vod. A drugi vojnici su bili gore koji su čekali petorice. I
Krcun izađe iz kampanjola, a u jednoj kampanjoli je bio Draža, vezan lancima, jedan vojnik s leve, jedan s desne strane, i, a Krcun iza njih i Miloš Minić. Zajedno, Miloš Minić. Krcun izađe, šta je, kako kaže, druga Krcun je pukla guma, sad, ajde, kaže to, brže ovo, ono. I on šeta, šeta, ono, izađe i Minić. I on kaže onom jednom vojniku, otvori, gde je Draža bio, otvori. I on kaže Draži. Dobro, kaže, nabeđeni general, on njega nazivao nabeđeni general. Kaže, sve te pita, ali te ne pita jedno, kaže. Jesi ti slušao u tvom kraju, kaže, gore, kad se kolje, ja sam slušao, kaže, ali si slušao ti, kaže, kad se kolje prase, kako skiči i zavija. A kaže, a šta mi, kako, kaže, dete zavija i kuka, kaže, majku vam četničku opsujega. Kaže, kako dete, kad mu režeš grikan, koliko ste ih poklali ovde, ustaše po Hrvatskoj, a vi ovde, kaže, majku vam četničku. On ćuti. On opet pita, on ćuti. On izgledi pištol, Krcun udari ga onim kundaku po glavi. On tek onda progovori, kaže, nije to istina, to ste vi misli komunisti i vaš Tito, majku vam. Govorilo se da su se partizani oblačili u četnike i pravili stravične zločine da bi u narodu širili priču kako, to nije tačno. Kako to, koju četnike. To sam od mnogih ljudi slušao i narodnih heroja i ljudi, to su izmišljali posle da bi kao dokazali kako, eto, i partizani ubijali ono. Nije, to nije tačno. To znam sigurno da nije tačno. Možda negde bilo zbog neke situacije. Ali tako to partizani i to komunisti nisu radili, sigurno budite. Sigurno. Da nisu partizani hvali isto kao četnici. Nisu. Partizani, pazite, partizani su ubijali mnoge ove i četnike i baliste i Nedićevce. Ubijali, nisu oni klali. Koga su, pa posle rata pod komandom, Krcunovom komandom, je ubijeno 59.500 ljudi. Od Krcunog komanda, naređivo. A to su ubijeni četnici, balisti, ovi Nedićevci, šta ja znam. Uglavnom najpametniji Srbi. Pa dobro, ubijali su mnogi. Ali ja sam slušao od Minića, kad kaže Minić, i da je Krcun rekao, kaže, mnogo je tu ljudi stradalo nevinih. Ali pazite. A nije... govorilo se da je i Krcun na kraju postao veliki Srbin, da nije mogao da spava, tolike Srbe je poklao, najveći dželat srpski je bio, da je uletao u zatvore, pio s četnicima, ljubio se s njima. Nije, to tačno. Ljubio se četnicu, ali to nije, to sigurno budete, on je kakvi. Šta se desilo? I sad, pazite, i oni dođu, kaže, pita njega Krcun, to on kaže, to nije istina, kaže, to ste izmislili vi komunisti, kaže, vaš Tito, majku vam komunističku, i pljune Krcuna u lice. Krcun, kako je držao pištolj, on je ceo šanžer u njega tu ispali i ubio ga. Tu. I nije uspelo klanje, to mislim. Ubije ga Krcun, kada je to letala krv na sve strane, oni vojnici su morali u odeću da bace i sve to, kada je to nema pravena, koliko je to bilo. I kada dobro, odu u gore, odneli ga, skinu ga, skroz to delo poliju benzinom, zapale, stave mu jedan, a ovaj što je trebao da ga zakolje, uzneverio se, ono počeo, kaže Krcun, šta je, čekaj, polako, ubili smo ga, ajde, kaže, osjećaš mu glavu. Ti će, kaže, ne boj se, ipak ćeš mu osjeti. I on uzme, skinu ga golov, ono sve, ovaj mu osjeća glavu, bace ga dolu u jamu, zaveže mu jedan kamen, kaže, oko grudi i sipaju dva bureta kiseline. Jedan bure kiseline, jedna sode. I to su zakopali se i taj čovek što je u vojci rekao Krcunu šta treba da se uradi, jer to kiselina izjede, kaže, čelika, ne čovek. Za dva dana nema ništa. Krcun je čekao 10 dana. Ti vojnici su bili tu stražarili, njih 5. I čekao je 10 dana. Kad su otkrili to posle 10 dana, nije bilo ništa. Samo mulj neki. To su uzeli neki kanister benzina, kaže, polili dole, zapalili i zatrpali. I naredio Krcun ti vojnicima da se žbunje tamo neko ono zelenilo, presade sve sa žilama tu da se to malo kamuflira, jeli? Eto, i nije uspelo, ne može. Kako god posade, ono, kiselina pojede. Kad su tek promenili onu zemlju, neku nešto, to se primilo posle možda 10 dana još, oni su ostali, kad se to sve primilo, oni su napustili. I rekao im Krcun, ne smete da pisnete gde ste bili, šta ste, kogod bude, istog trenutka bit će streljan. I oni nisu normalno meli da kažu gde su i šta su bili. E, i tu noć, ja sam gledao sliku, i kod Minića, gledao sam i kod ovog Grozdana Đukanovića. Na malom stočiću jednom stoji Dražina
glava, krpa neka dole, ona kapa sve ono, naoče i sve. I to je bilo u toj radionici. Vidi se lepo i vidio sam jednu kantu kako iza. Znači, oni su spremili kantu jednu veliku, koju su izvarili lepo, fino, i tu su glavu stavili tu noć tu i zalili sa voskom. Kaže, mi preko 10 kila voska to stavljeno, zalilno. I oni su tu noć zakopali tu u Topčideru, tu glavu. Glavu Draže Mihajlovića? Jeste. Ja sam vidio sliku i kod Minića i kod ovog roda. A Slavko Ezečić kaže... Ministar policije. Jeste. I kaže, ja sam vidio, znam i ja, kaže, tu sliku. I Titu su odneli tu sliku odsečene Dražine glave. Jeste, odneli su i Titu. To ima Tito, Krcun, Minić i Lekranković. Niko više nije imao. Šta je Tito rekao kad je video odsečenu Dražinu glavu? E sad ono nastaje oko Davorjanke. Tito sve ono i kaže, referiše mu Krcun sve šta je uradio, kako je Draža likvidan. I on kaže im, to je zakupano... Stari dole, kaže, i to će biti likvidirano i to. Dobro. Kaže, bogati, kaže, ti, kaže, vidiš, kaže, ti si donekli, kaže, ispunio želju moje Zdenke. Kako, kaže, što, kako Zdenke? Kaže, šta je, i njoj su četnici nekog ubili. Ne, ne, kaže, nije. I onda ti to priča. Kada je bilo na Sutjeci ta bitka i on je bio ranjen. Oni su išli kod neka sela tamo. Jedna žena koja je u tog sela, to jutro sa nikim još ženama otišli, tamo to se išlo na potok neki ili rečicu da se pere veš. Ona se tako spasla. Ostali su je deca, muž, sveka, svekrova, sve to. I kad su naišli Nemci i Četnici, oni su to popalili. To su bile one kućice, znate, ono drvene, one šalitra, kako se zove to. I kaže, to popalili sve i poklali Četnici mnoge porodice. I sutradan, te kad su krenuli ti ljudi ostali, ta stoka, kaže, sve to, oni su krenuli sa štabom. Su krenuli u, kako se kaže, u kolonu. I kad je tamo bilo neku proplanku, Davorjanka je videla žena kako je klekla, čupa kosu, kaže, svoju i pune ruke kose. I kuka. I udara glavom dolu u zemlju. I ona pita jednog tamo oficira, taj je bio, kaže, šta je s ovom ženom, što ova? Ona, on priča. Njoj su, kaže, sve pobili i to, poklali sve to. Četnici. Da, četnici sve i kaže, ona, i kaže, zato je... I njoj je bilo to strašno, Davorjanki. I sutradan, kad su išli u toj koloniji dalje, ona kaže onome, istome, kaže, dovedi mi onu ženu. Hoće malo da je uteši, da popriča. Kaže, drugače, neka kasno, kaže. Kasno, ona je juče, kaže, popela se na stene, kaže, i bacila se, ubila se. I ovo njoj to još gore bilo. Još gore je bilo. I ona, tu je Tito bio, ona uhvati Tita za revere. I počne ga drma. Slušaj, kaže, ti ćeš, kaže, ovog zlikovca kad jednog dana uhvatite, da kaže, pred narodom presudite, pred narodom i njega živog da zakoljete. Jer mi obećavaš. I neće Tito da pusti. Tito kaže, dobro, dobro, smiri se. Ne, ne, kaže, da mi obećaš. I Tito njoj obeća. E sad, ko je sad naredio, kako je, vidite, došlo do kraja. Ali Minić, ja pričam ono što je Minić rekao. Minić kaže da je tek, znači, Tito rekao njemu, kad je išao Krcun da mu referiše. Znači, nije on pre mu rekao, znate, zakolite vi njega. A on rekao posle, kaže, vidite, kaže, vidiš, kaže, bogati, ti si, kaže, ispunio jednu želju do nekle, kaže, moje Zdenke. A njoj je to još bila želja. Pred narod. Inače, Draža je bio prvo verzija da se obesi na slavi. Pred narodom, isto gleda. Međutim, to partija rekla, nemojte, ne, ne, to kaže. Nego streljanje, da se, kaže, i... Je pričao Minić da je i De Gaulle tražio da se Draža oslobodi, da su Rusi tražili da se pošalje u Rusiju. Bila je verzija da je Draža otišao u Rusiju, da je umro u Stavropolju 63. godine, da je živeo 20 godina u Moskvi, da je bio ruski špijun. Svašta se posle rata... Jeste, pričalo se, svašta ima. Ima razni priča oko Draže, razni. A to jeste tačno, da ste rekli da je Draža, ko zna gde je, da li je ovde ubijen, da li je onda. Pričalo se da je u krugu Belog dvora. Jeste. Pa su našli neki grob. Šta su našli tamo? Nisu našli ništa. Verite, kad su pisali te novine, novosti,
Kaže vam, baš taj jedan neki bezbednjak, šta je on posle rata bio, kaže, ja znam, kaže, tačno ovde, kaže, evo ovde. Kaže, pa dobro, ako tu vadi kopaj... U krugu Beogradu. Nađeno su neke koste, nečije. Pa to tu ubijano, ko zna ko je... Pa stručnjaci ima danas provere, ne može to DNK to... Pa uzimali su DNK i od Voje Mihajlovića i Branko je bio živ i Gordana i... Ne. I, kažem, tako je... Draža završio, likvidacija Draže. To je prava istina, jedina istina o likvidaciji Draže. Krcu napravio trik, ubijen 21. jula, kaže, mini tako u 1 sat i 15 minuta. Zato što, kaže, pola dva smo krenuli, kaže, ja, to znači, bilo pre 15 minuta, oko 1 i 5. Kako je Moma Marković reagovao? Je on znao tu priču? Znao je dosta, Krcu mu je pričao, kaže, ali nije znao sve. Nije sve, da... Kaže, pa dobro, kaže Miniću, šta bi s tom glavom, šta bi posle s tom glavom, šta ste ono. I on onda priča. E, da, i posle, Krcun je poginuo 64 godine. Ja da sam bio na mestu Minića, ja bi se plašio. I partije i Tita i svega, jer to je naređeno da se uništi. On tu glavu tajno iskopava svojim čovekom i premešta iz Topčidara u zapadnu Srbiju. Još uvek tajna... Gde je glava bila u zapadnoj Srbiji? Čačku? Ne, nije kako Čačku. Dalje i sve. I, slušajte, i on 65. godine to iskopava i nosi. Zašto je on to uradio i kako je smo, ja ne znam. Ja bi se plaćao, kažem, jer to je bilo naredno. Šta da ga je Tito saznao ili... A Krcu ne je rekao Tito da će i to biti uništeno i sve to. Međutim, nije ušteno. Tek je 94. godine. I kad je bilo 94. godine, Miloš Minić mene zove i ovoga... Otkud ti u toj priči? Kako otkud? Zašto tebe zove Miloš Minić? On imao i drugog vozača i ti si vozio i druge ljude. Da, da. Kako je stekao tvoje poverenje? Stekao zato što ja znam, jedini znam, njegov taj vozač, to je Miloš, taj stari vozač, on nije znao o tome ništa. Ne on, nego mnogi, niko nije ni funkcionera. I on koristi, kažem, ja sam vam rekao, koristi vas. Vi da ste bili Milomir Marić, on bi koristio Milomira Marić. Milomiru Mariću on ništa nije rekao. Cijelu noć sam ga ispitivao. E, pa neće, nije bi. On mi je govorio da bi po funkciji trebao da je bio prisutan streljanjem Draže Mihajlovića. Ali se ne sjeća ni da li je bio, ni da li nije bio. Pa neće, znate šta, vi ste novinar. Kako da vam ispriča, kaže ovaj sutra ode o Belodani. Ni čerki nije ispriča. Pa nikome, ja vam kažem, mnoge porodice, mnoge tajne nisu znali. Nisu oni to pričali, jer to se širi. On, na primjer, ovoj njegovoj ženi Milki da je rekao. Možda kaže nekom rodbini ili nekom, kaže, znaš šta je, Minić mi je rekao, kaže, to i to sa Dražom, onda to se širi. Ovaj kaže, ovom, ona, nije, nisu oni. Ja sam mnoge stvari vidio, ja sam, na primjer, vidit će vaš žena. Ja čujem kako se ona iznenadila da neku stvar nije znala. Ja vidim, znači, Vidić joj nije pričao. Nisu to priče za svakoga. Mislim, iako je to familija. Može on, ne sumnja, ali može sesti, na primjer. Vi ste brat. Milomir Marić kaže, Marić, znaš, eto, rekao mi vidi to i to i vi saznate za neku tajnu to. A ovo su tajne na tajnama. 75 godina Krcun uspeo da sakrije veliku tajnu. Da mislite, ubije drugog čoveka i Miloša Minića kad god je funkcioner, Krcun dok je bio živ, niko nije smio da ga pita za Dražu. Koga je pitao, je li kada, što tebe to interesuje? Šta imaš ti s tim? I otrega. Govorilo se da je jedan udbaš Krcunov saradnik emigrirao, pobegao iz zemlje, da je radio za neku stranu službu i da je u inostranstvu odneo fotografiju iz masakriranog Draženog tela, izrešetanog, da ga je ubio Krcun. On je rekao to FBI-u, CIA-u, engleskim obaveštajcima, svima. I za 100.000 dolara, koji tad su bile ogromne pare, on je stranim službama, koje su to dostavile srpskoj emigraciji u Americi, prodao fotografiju mrtvog Draženog tela sa rupama izrešetanog kako leži. Možda bude. Na ledini. Ne znam. Možda bude. To se poklapa sa ovom tvojom pričom da je izrešetan, da je... Jeste on izrešetan. Ceo Šanžer je Krcun u njega. Ne bi ga ubio Krcun. Ne treba sasvim ugod gore. Čekao da živ da se zakolje. Kaže, i onda osjeti šta je to čoveka ubiti, odrezati grkljan.
E, nije uspelo, Krcan i provocira Krcuna, nije trebalo mnogo da se provo, on izvadi kako je držao ceo, pljuno Krcuna u lice, kažem, to nije, kaže, istina. Da, rekao mu ovaj Krcun, kaže, ma šta kažeš, nije istina. Ma to došli neki, kaže, iz Afrike, četnici, pa klali našu decu. Ovi iz Hrvatske isto tamo, a vi ovde, majku vam četnik bio. Krcun je bio jako, ovaj, on plane čovjek. Možda ubije rođenog brata za nepravdu. On je, Krcun je bio jako pravedan čovjek. Cenio... Čak je i svoju devojku pustio da ubiju, jer je sumnjao da je u ratu imala neke kontakte. Jeste, to i ja sam to čuo. Pa se je žio, rekao, ne, on je bio jako pravedan čovjek. On je jako cenio seljaka, radnika, sirotinju, na primjer. On ide u vladi, kada je bio predsjednik vlade, ide žena kroz hodnik i plače. On ide, kaže, izvinite, drugači, što vi plačete? Pa kaže, znate, kaže, gospodine, ovaj druže Krcunoj, kaže, pa ja sam dobila neki stan manji, kaže, imam dvoje dece, ovaj što tamo delite stanove, to on dao, kaže, nekoj sekretarici koji juče došla, ono, on kaže, šta bre? On pozove toga, kako ga išamaro? Najuri sa službe i ovu ženu sutra usele. On nepravdu ovaj, nije trpeo. I on je, bio je malo više prek. On je dosta ljudi posle rata ubio lično. Ima koji su dvojica silovali devojčicu u Košutnjaku. 15 godina i ubili je. On naredi da se dovede. On je jedan kabinet imao u Topčidaru i jedan u vladi. I tako god tamo ode u Topčidar, teško da izađe. I dovedu ih, obojcu ih ubije. Obojcu ih ubije tu kancelariju. Jeli, kaže, dete. E da, i njemu Pera Stambolić jednom, on je dao nadima Peri Stamboliću, izlapili. Pita njegu sivu, imali ki sazan, tamo kaže, jao, Krcune, moram da ti nešto kažem. Gunđa se, kaže, šta se gunđa, šta bre, šta pričaš? Gunđaju mnogi, kaže, znaš, mi smo sad država pravna, imamo sud, imamo, ti mnogo presuđuješ ovo, ono. A, to je, kaže, slušaj, izlapili ti, kaže, jeli, ideš ti kod lekara malo ovako, kaže. Tako je Krcun bio. Krcun je jedini je smeo Titu da kaže, sve u lice, niko nije smeo, on jedini. A kamoli Peri je nekom. Kaže, jeli, kaže, ti izlapili. Kad bi tvoje dete, kaže, silovali i ubili, ne bi prošlo minut i bi mene zvao. Jao, Krcun, ubili mi dete, ono. A pošto je tuđi dati, dete nije važno, jel? Nego slušaj, ti izlapili, kaže. Koga će ja dubijem? Šta ću ja? To je moja stvar. A ti pazi kada ta fotelja da ti se ne izmakne, dođeš ponovo, kaže, gore u prilike da čuvaš ovce kao što si čuvao pre rata. Takav je. I njemu da, on nadima, i stvarno je izlepili. Ja sam njega vozio dosta puta, on je bio član CK isto. Totalno... Kad je bio član predsjedništva, on nikad nije znao kad krenu na Sučinjski aerodrom, da li neku putuje ili nekog dočekuje. Pa on je došao iz Moskve, naprijed, došao, ovi ga sače, kaže, a jel ja sad, gde ja idem, za London? On došao iz Moskve, mislim, došao, tako. I ja sam njega vozio, njegove sestre, narodni heroj, Nada Stambolić, to u Svrljigu je škola nosinja. I tamo, nekde, 85. 6. godine, slagaću, odemo, mi odredemo, meni kaže, voziš Peru, kaže, bila nedelja, tamo neku bistu da otvori, i odemo mi. On ponovno ispisao mu, napisali mu tamo nešto tu govoranci. On ne mora da nađe, ono puno papira u onoj torbi. Ja uzme ono, biram. Aj, vidim po govoru. Aj, druže, Pero, ovo je rekao. Dobro, otišli mi tamo, to sve završili, vraćamo se mi. I kad smo bili kod Aleksinca, jeli, druže, gde smo mi ovo sad? Evo, pričam, to izlapili. I rekao, evo, ovde prolazimo Aleksina. Uuu, dobro, koliko nama treba do Ivanjice? Pa rekao, druže, Pero, do Ivanjice? Treba dosta, rekao, šta sad u Ivanjicu? Kaže, čekaju me neki drugovi gore, kaže, treba s njima nešto da popričam. U majku, sad rekao, gledam, pijem tamo na Kragujevac gori, izlazim na Čačak. I idem, šta ću, ne smijem da ga odbijem. Idemo, mi idemo, kad smo došli tamo negde blizu Paraćina, negde. Jeli, koliko je to sati, druže? Jako bilo negde oko 6, 6 i 15. Kaže, pa mi stižemo, stižemo mi za dnevnik. Preko, druže, Pero, kako dnevnik? Ne možemo, tog Ivanjice, znate koliko ima još? Ne, joh, nećemo, kaže, drugi put ćemo mi. Idemo za Beograd. Idemo za Beograd, čeka moja, mene suprak popijem, ja čaj, gledam dnevnik, drugi put. Rekao, ovaj zlepa, tačno mu Krcun, rekao, dao ime. I ja zgazim, kad sam zavio, ja sam išao skoro 200. Rekao, sada prođem u rampu tamo, ako kaže, ja kažem, ne mogu više, ja ne mogu sad se vratiti, ne vredi. Nije ništa, stigli mi, stigli, ja stigao odatle za 45 minut, stigli mi za dnevnik, sve to. Da li nam
tamo neko jagnje ovi iz Svrljiga, i meni, i njim, i njemu, i sve, i med neki. Ja kažem, druže Pero, ovo je rekao za vas, dali su. Ne, mi to ne jedemo, ja samo jedem iz mog kraja. Neće da uzme ono. I tako kažem, skroz bio zlapio. Vozio sam ga još par puta, na primjer, išli smo tamo, ovaj, gdje smo išli kod Užica, neko mjesto, da neku sahranu. Ja čujemo tu, ja s njima jedemo. Kaže, evo sad idem u Suboticu, idem. Vozač da me vozi, tamo ćemo da spo. Kako, sa Subotica, sun. On posle, ja kre, i mi sve to završili, sam rekao, Dože Peroko, izvinite, vi ste, čuo sam Subotica, šta Subotica? Kakva Subotica? Jo, nisam, ja nije. On je tako, i kaže on, tako izlapio bio. A inače, to je bio jedan jako podmukao čovjek. Ja sam slušao mnogih, ova Dana Milosavljević, ona je Užičanka njegova tamo. Šta mi je pričala sve žena i sve to, i mnogi još ljudi, i čuo sam i od mome i sve. On je, na primjer, momi, moma je ispitao, znači ispitao, došao je do sve, on je izdao Veru Miletić, njegovu suprugu. Mogu, majku Mire Marković. Jeste, Miru Marković. Mogao je da je spase, da je na vreme javio samo da se slone tamo gdje su bili, tu u Beogradu. Čak je ima i saznanje i da je proverio da je čak i izdao ih, da bi se osvetio. Šta ga briga za ove druge, nego on je zbog Vere Miletić, neuzvraćene ljubavi. On je jurio sve žene. Jeste, a najviše Veru Miletić. Vera Miletić ga odbila i on, zbog neuzvraćene ljubavi, on je nju, verujte, ja verujem 100%, moma kaže, i drugi ljudi su, jer sam slušao drugih ljudi, od ove Kike, Kike izdok, ma izdok, kaže, mogo je, kaže sve. On je, mnogi sam ljudi, ti funkcionera, slušao, nazivali su ga pogrdnim jako imenima. Da je ološ, da je ovo, da ovo. I on je Krcunu i namestio. On, Marko Nikezić i ostali Vojvode namestili. Jer Krcuna nije ni ubio ni Tito, kao što se pričalo. Pričalo se da ga ubio Ranković. Ne, nije ni Ranković. Ubili ga Srbi. Dobro, možda je Ranković bio u tom timu. Sad ja to ne znam. Ali je, glavni je bio Marko Nikezić i Petar Stambolić. Ko je ubio Krcunu? Krcuna su ubili Srbi. Srpsko rukovodstvo, Srbi. Jer Krcun je bio bog u Srbiji. On je bio predsjednik vlade, šef državne bezbednosti, policija, sve. Znači, on je bio bog u Srbiji. Krcun se sve pitao. Jer znate, predsjednik Centralnog komiteta tada je bio šef države. Nije predsjednik Srbije ili Jugoslavije. Zato je Tito bio prvo šef partije, pa države, pa maršal. I kad ima, Krcun je član CK, jeli, kad nije tu, a putuje negde ili oni imaju važne odluke, se donose, a CK to mora se sprovodi posle. Predsjednik CK kaže, pa dobro da vidimo, kaže, kad Krcun dođe, pa da vidimo šta on kaže. To ću vam kažem, nije smjelo ništa... Prvi da... čovjek Srbije. Prvi čovjek, nije smjelo ništa da se uradi bez njega. Kaže, Leka Ranković, kad Krcun govori, on stoji mirno. Kao, Leka Ranković je imao veću funkciju od njega, on je bio njemu šef. Ma kakvi šef, bre, kad bio Krcun njemu šef. Jeste on bio potpredsjednik države, sve to. Ali ovo je bio bog, bre, bog u Srbiji. I to je smetalo... Ko je odlučio da se Krcun likvidira? Je. Kažem vam, Petar Stambolić, Nikezić i još ko još ima tu u timu. Još dosta ljudi. I oni su išli možda preko 15-20 puta. To je vila više u Sremci i Karlovcima. To se zove vila u Vinogradima Vojvodinska. Pazite sad ovo. Petar Stambolić ima vozač. U to vreme imao čovjek vozač. Njega vozi šef garaže vlade. Vozi ga tamo. Nekoliko puta. Ima ustanove sve. Šta će šef garaže vozi Petar Stambolić ili tamo? Oni su njega pripremali, tog šefa garaže, za Krcuna. I više puta su se tamo sastajali i sve to. I pred Krcunovu smrt. Pazite. Znači, sutradan je poginuo. Danas vozač kaže... Treba servis da se na Chevroletu tom velikom njegovom izvrši. I oni izvrše sve to, servis urade. Kad se uradi servis, kola se sklone sa kanala. Tamo zna se mjesto gdje je predsjednik. Ne, to vozilo ostaje i dalje na kanalu. Taj šef garaže, on je dolazio više puta. To su potvrdili i ovi sa obezbeđenja. Onda nije bila oni kamera, znate, kao šta što ima i ovo. Dolazio sve noć u nešto, on tomu radi, nešto petlja, ovo ono. I tu noć on je presekao na pola spone. Prednje i pozadi osovine presekao, isto. I ujutru vozač kada je došao,
jer vozilo kad izlazi, uvijek mora šef garaža potpiše da je ispravno, da se ne, on seda, to jutro kreće. Međutim, za Krcunovu smrt i mnogi drugi kažu, tada je kriv bio vozač. A znate zašto? Možda bi on dalje tamo, oni su njemu namestili, oni su tačno namestili, znate, kad prođe se ono Čačak tamo i one gudure prema Užicu, oni išli tamo Užički neki kraj, bio neki sastav. Evo mislio, sleteće, ono će pukne, sleti dole, ovdje i gore. Međutim, ovaj vozač je pogrešio. Tad je ta kišica neka padala, seljaci su naneli blata na asfalt. Od traktora, od kola, tih volovskih stajana. I on kako je išao, preticao neka vozila, kamion mu je dolazio u susret. Ovi su napisali ovdje da kao sudario se s kamionom, nije s kamionom, nego dolazio mu kamion u susret da bi izbjegao direktan sudar. On je kočio i to ga je zanijelo, a Chevrolet je taj bio jako težak. Imao je 2,5 tone. I sleti dole. I to je interesantno, sleti dole i baš ono među drveće. Na livadi i na drvo. Na livadi i na ono drveće udari. Zamislite kako se... Međutim, kad su ta komisija posle pronalazila sve to, tražila, oni su našli da je leva spona pukla. Desna nije. Desna je na pola, ostala i pozadi osovine. E sad, možda ona pukla pri udarcu tome, u drveće. Međutim, 99% da je tu vozač pogrešio. Ne bi kad sam tu poginuo. Poginuo mi isto taj dan, sigurno, ali ne ide dalje tamo. Među one gudore. Tako su oni to planirali. Tačno na pola presečeno. I tako je Krcun poginuo. Namestili mu ovi. Ispitivali su oni to sve ovo, ono, ali Pera i drugi se izvukli i nikom ništa. Da, ali kako se izvukao? Stvari, šef garaže, posle dva dana, tamo negde stano kod Cvijeće ulice, prelazi ulicu vojni džip. To je bio u stvari policajski džip, samo prefarban u zeleno. I bez tablica udara čoveka i ubija. Taj koji je presekao spone. Jeste. Šefa garaže ubijaju. Nikad taj džip nisu pronašli, ni mrtva... Ko je tebi to ispričao? To sam slušao od Slavka Zečevića Udbaša, od Minića. Slušao sam od mnogih, ali od Slavka Zečevića moga, koji mnogi stvari zna, i od Minića sam slušao. Sve te priče njihove su se poklapale. Jeste, sve se poklapalo. Verite, kad se uporedi, sve se poklapalo. Mnogi su ljudi znali stvari i sve to. Ja sam slušao, pazite, kad je, skoro su pisale nove nešto, kad su tražili to oko Mire i njene majke, to sve. Ja sam još davno čuo, još 80. neke godine, da je Petar Sambolić mnoge iz arhiva te beleške i to... Njeno saslušanje u specijalnom... Sve je uništio. A kad je bila na 8. sednici, kad je bila ta 8. sednica, on je tražio neka dokumenta, sve isto mu dali i to posle vrati, to mora se vrati. Ja znam mnogim funkcionerima, Vidić mu kaže, ide dole arhivu, treba mi to i to. Ja moram da potpišem to i posle to vrati. On to nije vratio, posle pa sve je uništio. Pera je tamo bolje bio jedan gadan čovek. Jedan veliki karijerista čovek. Svi kažu, znači svi. Dana, ovaj mlad sređu na njegovu uđe. Samo sve mogu, ali o njemu, kad čujem priču i to, kaže, kad pomenu ime, mene se najježi. Krcunov sin Srđa Penezić je ispričao, on je žive u Americi, pokušao da se bavi režijom. Deca su se razmijela po svetu i poslije Brionskog plenuma bio je kući, zazvonio je telefon, javila se njegova majka Zina Penezić, i razgovarao je s Titovim kabinetom, javio se Tito i pozvao je da dođe. Kad se vratila, ispričala je deci da je pitala Tita ko je ubio Krcuna. Tito je rekao Marko ga je ubio. Ona je deci rekla, zapamtite, nije ga ubio Marko, jer ne bi mi to posle pada Marka on rekao. On je umešan u Krcunovu smrt. Međutim, on je napisao jedno pismo koje je sada u arhivu u Užicu među ostalim Krcunovim dokumentima koji baca potpuno novo svetlo na Krcunovu smrt. Ona kaže da su Ranković i Krcun prestali da razgovaraju godinu dana ranije,
da je Ranković mu pre smrti Krtunove. Da, da će da ga smeni sa mesta predsjednika vlade. Da je svoje ljude postavio čelo Centralnog komiteta Srbije, Vojkana Lukića. Da, a Vojkan Lukić će biti i predsjednik komisije koja će ispitivati Krcunovu smrt. Da je u lošim odnosima sa Markom i rekao je ženi, on traži od mene da krenemo zajedno protiv Tita. On je okružen raznim ološom, poput Čeće Stefanovića, Srbe Savića. Ja ako imam nešto o Titu, ja mu kažem lično. Ali da ja učestvujem ja u nekoj zaveri sa tim baš i Bozukom, iako iza njih stoje Rusi ili ko zna, ja neću. I to je Krcuna odvelo u smrt. To je ostala posljednja tajna koju je napisala na listu papira Zina Perez. Niko do pre neki mjesec nije ni znao za to dok nije to pročitao u arhivu. Govorilo se da su u Titovom okruženju bili razni politički obračuni, ubistva i pod misterioznim okolnostima pao je helikopter sa predsjednikom vlade Džemalom Bjerić. Nije helikopter, Falcon avion. Onaj mali vladin. Da li je on ubijen ili je to bila avionska nesreća? Da vidite kako je. Ko ja imam saznanja o tih ljudi koje sam visokih ljudi čuo, to je tako bilo. Džemal Bjerić je bio ljubimac Titova. Tito je njega jako uvažavao kao Tito, predsjednik države. Međutim, Džemal Bjerić je mnogo radio na svoju ruku. Mnoge stvari je radio. I to mu je partija dosta zameravala i opominjala i svega. Sad, što je radio je ono, a međutim, njemu je na kraju presudilo, on je uzeo jedan kredit od Saudijske Arabije, 850 miliona dolara. Ali tajno, da država ne zna, a da država vraća. Mislim da se ne zna, znači, nešto kad se na vladi donese odluka, zna se koliko su zimah, pod kojim uslovima. Ne, on je to tajno uzeo, 500 miliona je dao Bosni, njegovim Bosancima, tada u toj vladi, a 350 miliona uzeo za sebe, na drugo ime i sve. To je sve pohvatano. Partija je to pohvatala. I počelo polako češljanjem. I da se dođe do... I on bi bio smenjen. I svašta tu, ko zna šta još. Međutim, pošto su njegovi Bosanci, dosta ti rukovodica, bili umešani u to isto, oni su, znači nije odavde Beograd vlade, ali neko, on je bio na nekom putu, bilo je njih 5-6 u tom Falkomu, i tamo je jedno selo Kreševo što ima, to je od Kiseljaka. Ja sam u tom Kiseljaku služio vojsku. To je jedno 8 km od Kiseljaka. Tu je gusta šuma, evo, znate kakve šume, tu je i leti zim i magla ima. I leti zim. Tako neka kotlina, znate. I on kad se vraćao od sa zapada negde, on je tu mora da preleti tu i pravo na aerodrom Sarajevski Butmila. To je nam čovjek bio spreman koji je taj operator leta, kako se kaže, koji to rukovodi, on je taj avion spustio niže pilota i on udario po tom drveću i tako su izginuli. A to su naredili ovi. I kada je Džemal Bjerić poginuo, su nikom ništa. Nismo mi krivi, mi ne znamo. To je sve Džemal Bjerić. Valjano na njega. A govorilo se da je on stupio u vezu sa raznim islamskim državama. Jeste. Tito je objašnjavao da je to dobro za Jugoslaviju, da se otvaraju poslovi za jugoslovenska preduzeća, Energo Invest, Energo Projekt, razne stvari. Međutim, on je u Bosni obnavljao džamije, povezao je... Dosta je radio samovoljno. Samovoljno je dosta radio i niko nije pitao. A u to vreme niste mogli, iako ste predsjednik vlade, niste mogli da radite što hoćete. I Tito je u znak zahvalnosti njemu dozvolio da se 72. formira muslimanska nacija, da muslimani pišu se sa velikim M. Ranije su se izjašnjavali kao Srbi, Hrvati, Jugosloveni. I Alija Izetbegović je dotle za sebe pisao da je Srbi. I mnogi drugi. Tako da, Džemal Bjerić tako je stradao, kažem vam, njegovi su misto namestili, jer to je bila afera, velika bi bila afera, i to zato poginuo, ovaj poginuo i...
Kao što je, na primjer, i Krajger, kad je poginuo tu na Batajnici. Boris Krajger je bio ministar policije, misteriozna ličnost. Je li to namješteno? Isto. To je namješteno. Zašto to namješteno? Pa, ne znam, Bog će ga, verujte, ne znam. Samo znam da je namješteno. Da je namješteno, da su mu na... To sam tu od Slavka Zečevića, koji je udvar bio, koji je kada je namješteno, tu kod Batajnice, kad se vraćao sa aerodroma. On je tad bio savezni ministar policije, kad je Slavko bio srpski. Jeste. Ko živ, ko mrtav, to je bilo. Jeste, ko živ, ko mrtav. Ima tu dosta stvari, jao, kakve stvari, sve ima, jao. Ispriča još nešto. Da se naježite. A ispriča priču da se svi naježimo. Pa ima, ne znam, nije, mnogi stvari ima, ali... Tu i oko Tita i... Titu su pripisivali mnoge stvari da je isto naređivao ovo, ono... Ubistva. Da, nije. Nije Tito, ne da ja branim sa Tita, ovo nije Tito, se... Ubijali su se međusobno. Međusobno, svašta je to namještao. Više je to bilo, naprijed, evo kao to za ovoga Krcuna. Srbi su mu namestili, budite sigurni. Za kao vremen. I Bosanci što su likvidirali Džemala Gjedića da bi sebe sačuvali. Je, sačuvali sebe i sve to, te afere i to. Ko zna šta je to sve bilo još. Ko zna šta je još to bilo. I onda mrtva ustane gore. Džemala Gjedić poginuo i gotovo. E, a taj operator što je bio, posle dva mjeseca ga nema. Gubi mu se svaki trag. Najvažnije je likvidirati sve dok. Jeste. Tako kao i što su ovoga predsjednika, ovoga šefa garaže i sve to. E, on bi priznao sve, sve bi rekao. A, mrtva usta ne govore. Tako da... Tebe na vreme nisu učutkali. Ma, dobro, ja čuto sam, radi svoj posao. Tako je to bilo, mora da čutite, radite svoj posao i... Nikad, ni svoje majici nisam smio, moj supruzi, nikom nisam smio da kažem, mi što mi čuti, pusti. To nije za priču. Kao što i mnogi funkcioneri nisu u svojoj familiji nikom pričali. Nije to, znate, nije svašta za priču. Takve stvari, neke tajne, to. To nisu za nikoga. Evo, ja isto znam mnoge, evo, uverio sam se, i ko Slavka Zečevića, njegova žena, bila profesorka jedna žena, Mira, ona, mnoge stvari, ja, Slavko, ona tek sad, mislim, a ja... Ni Žarko Zečević, njegov sin, ne znam. Jeste, Žarko Zečević. Iako izdao njegovu knjigu, ali to je samo jedan mali deo. O Slavku? Da. Nisam to, sam čuo nešto da treba da izda, znači, je li izašlo? Izašlo je. Moram, ne, sad i ovaj brat mu je, ja sam vozio ovo njegovu brata Miću, onoga. Koji je bio direktor arhiva, jel? Da. Ovaj Miću Zečevića, Mildraga. Onda, i Slavko mi je što šta pričao o mnogim tim događajima i tim, da se naježite, mislim. I tako i znači. I onda, kažem vam, nije za priču sve. Nije sve za priču, nije... Ima jedna velika stvar, ali to nije za sad. Ispričaj, nek ostane, pa nećemo sad dobiti. Nije, to ću. Ne, ispričaj, aj ne moraš, moraš nešto još novo. Ovo sve pričaš iz novina. Aj, ispričaj to. Pa ima... Vidić, Dobrivoje Vidić je... Kad smo išli tamo u... On je inače iz Kremne. Njegovi su iz Kremne. On je bio ambasador i u Moskvi, i u Njujorku, i bio predsjednik Srbije. I bio član predsjednik CK Jugoslavije, predsjednik Srbije. Idemo mi tamo u tu Kremnu i sad ide predsjednik komiteta sa nama. Iz Užica pojavio i vidi njemu, kaže, slušaj, kaže, mnogo sam ljut na tebe. Što kaže, vidi. A kaže, pa jesi mi dostavio ono što sam tražio od tebe? Nema, kaže, već mjesec dana, nema ništa. A kaže, kaže, pa nije moja služba tamo, nije poznao, nije. Tamo kad smo išli, tu je, između Mokre Gore i Zlatibora, ima jedna, to je neka pećina, tu ima, tu je, Kostan Nać, je i još neki generali, i ti proboci tada naredili, ubijeno je, pisalo je tu kao 150 nešto nekih četnika, ovih Nedićevaca, ubijeno i bačeno. Međutim, to je cifra preko 350. I sad Vidić se ljutio zašto nije to mu poslali, jer on tražio tamo trebalo mu za arhivu neku. Kaže poslali, stvarno su mu poslali neko dana i poslali. I ja sam onda vidio da je to preko 350 ljudi. A to je Kosta Nać naredio, onda Krcun, kad su se sastavili Leka Rangović, oni su naredili da se odvedu tamo i da se to pobije tu.
ti četnici, ti nedićevci, nedićevci. I tako, mislim, mnoge stvari koje ljudi u javnosti ne znaju, niti ima tu arhivam, niti šta, i mnogo, mnogo još i stvari. I sad neko kaže, e, pa znate, to nije Kosta Nađe naredio, ili re... Jeste. A čujem od Gračena. Gračen je bio jako ozbiljan čovjek i da on sad izmišlja nešto priča i tako. Kako si ti postao veleposednik tajne? Šta je bilo sa glavom Draže Mihajlovića zakopanom negde u zapadnoj Srbiji? 94. godine mene Minić zove u vladu i kaže, slušaj, dole ićeš po grozda na kući. Kakva vlada? On nije radio, penzioner tada. Penzionera, ja bio u vladi, vozač ja. Ti si još uvek radio u vladi? Vladi. Zove me i kaže, slušaj, koliko dokle ti radiš, kako, kaže, imaš jedan, dođi, ideš po Grozdana i dođite ko 6:30 gore u Tostajevu. Ko je Grozdan? Grozdan je bio njegov ratni drug, mislim, proborac koji je... On je Pašenog Draže Markovića. Jeste, on je Pašenog Draže Markovića. Ožen je Kikinom rođenom sestrom. Jeste, rođenom sestrom. I kaže, dođite gore. Ja odem po Grozdana, on kaže, čovjek, onda bilo ovi obični telefoni, znate, ne znam, kaže, dole, šta hoće, kaže, sigurno nešto, sad ćemo vidjeti. Odemo mi gore, večerali, sve lepo. Kaže, slušajte vas, dvojica, ja sam vam poznao, ovo je vrlo važna stvar. Ja ne znam još dok li ću da guram, tako kaže. I mi moramo, sad palo na nas da završimo to. Ja gledam, slušam šta će da kaže, ne znam. Kaže, mi, jeli, dole, ti, to je bilo tako utorak, sreda, neki dan, kaže, možete u subotu mi dodemo, tamo dobeležimo to tačno lepo, da ponedeljak kad budemo išli da ne lutamo, da tačno brd, idemo iskopavamo Dražinu glavu. I kaže, Draža Marković je sve obezbedio u Železari sa svojim ljudima. To, u Smederevu. U Smederevu i sve kaže da se to odnese i sve. Do. Odemo mi u subotu, stvarno to obeležimo, sve to. U ponedeljak uveče odemo, negde oko 10 sati je bilo, uzmem MUP-ov džip, neke lampe specijalne nabavim, koje mogu dugo da drže, jeli? Odemo mi gore, ja se obučem neki kombinezon, vojne neke čizme. Zašto kriješ gde je glava bila zakopana u zapadnoj Srbiji? Pa znate kako, ne da ja krijem, ne krijem, ako to kažem, ne znam kako će da reaguju proborci, subnor, svašta, mislim, tu će biti. Uglavnom su izumrli. Pa jesu, ali još ima subnor, ima živih ljudi, narodnih heroja, generala, svega to. To mi je prvo, evo, Dana Milosavljević mi je to prvo rekla da to uopšte ne pričam, niti da ne iznosim, da slučajno ne otkriva. Ona prva, znači. A mnogih ima ih sad, ako se otkrije i kaže... Gde je to bilo, u nekoj planini? Planini. I kaže... Odemo mi u nedelju uveče, ovaj ponedeljak uveče i to. I oni drže lampe, one uperim one farove od džipa i kopam ja. Kopaj, nema. Kopam drugu, nema. A on mi je pre toga rekao, kaže, kad budeš, udarit ćeš ti dole i jednu ploču, ima jedna ploča pola metra sa pola metra velika, kaže, na njoj piše Četka. Četka? Četka. Ja kažem, rekao, izvinite što Četka, a ovaj Grozan mi kaže, e bre dole, na što te asocira? Pa na Četka. Da, Četka. To mu je jedan čovjek isklesao oko ljiga neki što to radi. Kamena ploča. Dobro, kaže, u to moraš prvo da ulazi. Ispod je, kaže, ta kutija. Kopam ja, tek na treću kad sam ja stvarno udarim maša onda. Duboko je to bilo. Udarim, rekao, kaže, tu je. I polako, stvarno otkopam onu ploču. I vidio sam da nešto je izrezbareno, onako ono. I ja bacim gore na obalu i polako kutiju. I verovo, ili ne, oštetim ja onu kutiju. Kakva je to kutija? To je nešto metalno. Limena kutija. I sad to vam pričam. Kad sam oštetio Ašovom tu limenu kutiju, oštetim onaj vosak. Ono je ovoliko debelo voska bilo. Nisam probio kutiju, nego vosak. Ja vidim, ono vratimo. Lepo, očistimo mi to lepo sve. I stavimo jedan džak. Omotam celotejpom. I onda smo ostali još jedno sad, dok smo to zatrpali, to malo to da se to zaravnja. I krenemo. Tu smo ploču usput, rekao Minić, imao sam ja tamo i onaj, kako zove, kramp i sve to. To sam razbio s tim i bacio dole te gudure. I odemo, negde smo oko 5 sati ujutru bili u Smederevu. Čovjek nas čekao, taj Dražin.
To je neki rukovodilac. Dražin sve to organizovao. Minić ne izlazi, sedi u džipu. Ima neku beretku i neki vojni, onaj zeleno ono. I ja i ovaj Grozan izađem, uhvatim ja onaj džak. Tamo je radnik već to sve prilo pripremljeno. Uzima od mene, penje se gore uz neke metalne stepenice, ubacuje u peć i gotovo. I tako je završena misija 94. godine sa Dražom. I mi sad krećemo i vraćali se starim putem vamo. Šta je rekao Minić? Kaže Minić, e, Dule, kaže, ne, kaže, e, kaže, evo, završi smo tek sad misiju sa Dražom 94. Spalo na nas. I ti, kaže, Dule, uđe u istoriju, kaže, krcun ga započeo, ti ga dovršio, kaže. Orko, ne, ne, Dule Minić, nemojte, vi nisam ja, ja sam samo pod vašom vama. A, oni se smeju. I tako to je završeno i to je. Plan je bio da se svaki trag za Dražom Mihajlovićem uništi, da niko nikad mu ne nađe ni groba, ni da taj njegov grob ne postane centar okupljanja Srba. Ta 94. godine Srbija je mrzela Miloša Minića, a slavila Dražu Mihajlovića. Tad sam otišao kod njegove ćerke, Gordane, i ona mi je rekla, vi, gospodine Mariću, mene ne poštujete. Ja kažem, zašto? Vi tražite da ja govorim o svom ocu sada kad ga cela Srbija slavi. A ja sam svog oca samo... To je doktorka što je bila. Da. Ne, doktorka u Nišu bila. Ne, doktorka je bila na kraju u Beogradu. Da. Kaže, ja sam svog oca izdao. Ja i moj brat Branko. Zajedno s beogradskim Skojevcima... Ona je bila član partije. Bili smo protiv Draže. Kad je on bio u zatvoru i kad je trebao da mu se nađem, ja sam na Kolarčevom univerzitetu držao govore o zločincu Draži Mihajloviću. Ćerka. Ali sada kad ga Srbija slavi, da ja koristim njegovu slavu, to bi bilo ponižavajuće. Tek posle 2000. godine, kao poslednja preživela iz porodice Draže Mihajlovića, ona je otišla u američku ambasadu i primila Trumanov orden kojim je odlikovao Dražu Mihajlovića. Trebalo je sve to prebrisati. Ona i Branko 48. završili su na Golom otoku kao studenti, jer su ih proglasili da su špijuni kao i njihov otac Draža Mihajlović, za koga se verovao da je radio za Rusa. To nisam znao da je bila na Golom otoku. Oboje su bili na Golom otoku. To nisam znao. To je strašna priča. Ja samo znam da je ona, to se pričalo da je ona član partije, kaže, Dražina ćerka član partije. Jeste. Ja nisam mogu verovati. Ja ne znam šta sad ovaj priča. Miloš Minić je razgovarao i s njom i sa njenom majkom, Dražinom suprugom, dok je on bio u zatvoru i na tome se to završio. Šta je Miloš Minić tebi još otkrio, Draže Mihajloviću? Draža je često u Partizanima razgovarao sa Milošom Minićem. Miloš je bio prisutan razgovorima Tito, Draža. Jeste, bili su nekoliko puta, ali, kaže, Minić uvek izneverio ih i izdao posle na kraju, Draža. Tito im je, sam slušao kako je neko i oružje su im dali i svašta. Iz Užica. I svašta i pomagali i dogovorili se mnoge stvari. Međutim, on kaže, okrene ćurak na drugu stranu posle. Nekoliko gradova u Srbiji i moj Gornji Milanovac su zajedno oslobodili partizani i četnici. Vodili su na početku ustanka zajedničke operacije, međutim oni su se razišli i tako je počeo taj bratoubilački rat. Ti si često vozio i Minića i rukovodioce na proslave kad se obeležavale godišnjice, kad su podizani spomenici. Vodio si ih i na Roba je tamo gde je Tito izašao u Partizane. To sam s tim Grozdanom, on je bio glavni organizator, taj Grozdan i Minić. Mi smo išli često. Minić je i sačekao Tita kad je otišao. I Tito, tu je bilo, ima krevet jedan gde je Tito spavao, gde je Minić. I ja legnem u Titov
taj krevet i kažem, evo sad ja spavam, ja sam našao, ono, šalim se. To je bilo primjerno. Bio neki Popović tamo, to je na imanju jedno Popović, on je bio policajac u Valjevu i ta njegova žena je dala to, to je kućica u tom dvorištu, jel? A ta žena njegova, ona je bila usvojena od tih ljudi, tih domaćina, njih su četnici zaklali. Ima dolu u Voćnjaku, malo dalje spomeni gdje su ih zaklali. A ona se spasila tako što se popela na štalu pa u neko seno se sakrila, tako se spasila. Bila mala devojčica. I ona se posudala za tog Popovića i odemo ja i ovaj Grozdan Đukanović tamo. I sad njima je država, Valjevo tamo opština, ne znam, platila nešto to. Ono. I njima to posle ostaje, neće to niko da uzme. Jeli? I taj dođe neki Popović i kaže, onako malo smešno je govorio, neko ustano krije, kaže, druže Grozdan, znate, mora se nešto dogovorimo, sjeli mi pijemo kafu tamo, kaže, i kad dođe drug mini da se mi dogovorimo, da se plati još malo da se plati, sam traže pare. Pa šta da se plati, kaže, sve smo dali, šta? Kaže, i on ono vrijeme, verujte, kao 10.000 maraka još. Jer bre, šta kaže 10.000? Jer, hoćeš ti da te ja zatvorim, kaže, u Valjevo dole, da pozovem ove i da te zatvore. Koje bre da si da smo dali, bre ti normalan čovjek, kaže, ovo vama ostaje, ovo počeo da... I to se smiri, jeli, poslije išli smo to, ovo još neko put dok se to nije sve sredilo, kad se sredilo otvaranje i tako, to su đaci išli, tako, ekskurzije i tako, narod dolazio. I to je njima sad ostalo, eto. I plus im platili ono vreme i to dobro, a on još kaže 10.000 maraka. Kaže, hoćeš da te zatvorim ja, kaže. Ko ti je ispričao kako je završio Milan Nedić? Neki su govorili da je srpska majka, da je spašavao srpski narod, da su Hitler i nacisti htjeli da unište srpski narod, da ga rasele, da ga isele tamo širom Rusije, iza Karpata, da je on preuzeo odgovornost da izdaju napravi i da spase srpski narod. Šta su ti govorili za Milana Nedića? Vidite, prvi put kad sam čuo o Milanu Nediću, ja sam ono čuo ranije kao mlad čovjek, čuo sam za Nedića, kaže, bacio si, ubio se. Znate, Draža, ne znam, streljali ovo ono, međutim nije, za Nedića kao baci se. Međutim... Da je on skočio s terase, da su ga sprovodili na suđenje. Ne, ne. Da vidite, za razliku od Draže, Nedića su dosta mučili. Čak smo uvadili zube i ovo i ono, žive i nokte i svašta je bilo. Mnoge stvari nije priznavao, tražili su sa Hitlerom i sarađivao i sve to, Nemačkom. I njega su, kažem vam, za razliku od Draže, mučili. Dražu nisu. I on je, ja sam prvi put čuo od mome Markovića, pa sam čuo Petra Gračanina. Njega sam ja bolje. Petra Gračanina, isto, znači pod udara se. I na kraju od Minića. Kad Minić, momi kaže, jeste, tako jeste. I sad paljim. Nedić kad je bio u zatvoru, tamo ljudi su sve to muškarci radili. Čistač, onaj što čisti, znate, unutra riba, to muškarac. Bio je to jedan, onako, 35-6 godina čovjek radio i on se pohvali kod njega, kod gospodina Nediću, kaže, njegov otac ima neku rođaku, spada mu ne znam koja neka daljna rođaka, ona je bila kod Nedića u kući, radila kao kućna pomoćica. I kaže, zahvaljujući vama, kaže, ja sam prvi put u životu pojao čokoladicu, kocku čokoladice, jeo šećer u kocki i ratluk i ona je nas jako pomagala, kaže. Vi ste davali svojim radnicima, ljudima i plaćali dobro i hranu. Prvi put sam jeo neki gulaš i neki konzervi i šta ja znam. I ovo ono, kaže, vi ste mnogo pomogli nju i on kaže, a da, da, sećam se, znam, to je moja vrlo dobra, kaže, pedantna žena. E, taj posle, mislim, ja vam sad to pričam, jer on je posle kad su uhvatili, pričao sve to, kako je on došao. I on, posle nekog dana, on uzme sve mu napisao fino na papir i sve, ovaj dolazi, kaže, slušaj, hoćeš ti meni nešto da pomogneš, bogati ću te nagraditi. Slušaj, kaže, otićeš dole, kaže, to je dole na Dorćolu, ispod Balone pijace, moj čovek iz Narodne banke. To je, kaže, to su moje pare tu i zlato, sve kod njega ima sve. Bogato ću te nagraditi, ali ti meni jednu stvar učiniš. On će ti nešto dati i da mi to doneseš. Pa znate, bićeš bogato, nagradit će, ne treba ništa da radiš,
posle čuo Slavka Zečića, te pare koje on dobio, kaže, on je mogo da kupi kuću tada u Beogradu. Toliko para. I on pristane. Ode on dole, kod toga sve da, kažem, ovaj, dođi za dva dana. Ponesi dve torbe i kupi nekog luka, krompira malo nekog i donesi to. 100 krompira. Donesi, kaže, krompir, luk i dođi on. On mu u te torbe napuni para, u te milijone u ono vreme, i da mu 10 zlatnika. Tako mi je rekao Nedić, kaže, evo ti sve to. I stvarno ga nije prevario Nedić. Sve što je rekao, kaže, ako, on mu je rekao, ako te ja, on ne da to, nemoj mi ni to ni doneti. Znači, neću te ja prevariti, stvarno ga nije. I on mu to napuni, kaže, taj luk, krompir ga odozgo, kao ideš sa pijace, nosiš, da ne vide par, da ga neko ne... I on to uzme i evo, ovo ćeš, a on mu da bočicu otru. To će staviš u gaće. I da nosiš, kaže, kod Nedića, tako, u gaćama ne kaže. I dobro. I on to sve uradi se i ode i odnese Nediću, da. Nedić uveče to popije i ujutru, ovi kad su ušli, leži, flaštica dole, vide ovi, kaže, ovaj se otro. Odakle, otro, sad. Kad su ni ovi sve tada postroje, svi koji su ga obsluživali, koje, neko je moje, što kaže ono, prosto doturio. To postroje niko ne da prizna. I rekao Krcun, kaže, slušaj, kaže, sutra u 12 sati da izađe onaj, kad bude postrojao, da izađe onaj ko je to uradio. Ako ne, sve ću vas postreljati. I ovaj sutra dan izlazi. I kaže, ja sam to. I prizna to. Dobro, uhvati ga, sve to on na obradu, tamo ovo, ono, kaže, gde taj čovjek, gde nađu ga dole. Oni našli, znate koje pare našli lata. Imao je još jedan. On otkrije još jednoga što je Nedić imao te pare. To. On imao najviše mesa. Tog su čoveka i tog mladića streljali u košutnjaku. I tako se Nedić otrovao. E sad, šta sad biva? Pometnja kod ovih ljudi, kad su na i ovih, šta će, sad će kaže, e, vidite, komunisti ga otrovali. U stvari nisu god, on se sam otrovao. Šta će, kako će oni tamo Nedi gde je bio, to su bile rešetke, a tamo gde, kad su ga ovi dvojica uhvatili iz OZNE, oni su ga bacili mrtvog dole, kao bacio se i ubio. Jer i rečeno... Postoji priča da je bačen kroz prozor, da je bačen sa terase. On jeste bačen, ali mrtav. Mrtav bačen, znači on se otrovo. Ne ono što se kaže, on se bacio i ubio se. Ne, ne. On je otrovo se, pa je bačen. Da se ne bi pričalo, sad kada je ovo komunisti otrovali Nedića, ne, nisu oni... Njemu je bilo sve, kaže Minić, spremno. On je trebao da bude streljan u košutnjaku. Streljan, nema tu. Bilo sve spremno. Njega bi streljali, to kaže, nema. Međutim, on to... Jer mučili su ga dosta, znate. I nije znao koliko će još kako... I on je to izvršio, popio taj otrov. I on je ga bacio. I odmah, pazite, po 20 minuta, limeni sanduk odmah, ono. I ja sam čuo od Gračanina, kaže... Petar Gračanin je bio predsjedništva. Da, Srbije je bio general. General štaba. Narodni heroj. Jest. I njemu je bio Dušan Dugalić, narodni heroj, komadant za vreme rata. Inače, Gračanin je bio mesar. I on ga odvede u rat. Po tom Dušan Dugalić, on je tamo selo Dragolj. Pripada Gornji Milanovcu. Ona Zaga Dugalić, to je njegova se... Ja po njemu nosim ime Dušan. Moja majka je tamo iz tog kraja, pa kad se ja rodio, i mene je porodila njegova sestra i tako nazvali Dušan. Ja se zovem po Dušanu Dugalić. I on kad god ja odem kod Gračanina, on ustane mirno, kaže, pozdravljam mog komadanta. I tako. I Gračanin kaže, isto mi je to rekao, kaže da da ne bi sad, kažem vam, komunisti ispali da su ga oni otrovali, oni su rekli da se ovaj baci i da. I taj sanduk, što kaže Gračanin, to zabra da kažem, taj limeni sanduk, kaže, to je, kaže, rekli su kao da je on sahranjen na Crtenom groblju. Jeste, kaže, na Crtenom groblju, kaže, ali šta ima na Crtenom groblju? On je bačen u jedan Nedić sa limeni sandukom u jedan temelj u Beogradu. Nije na centrum. Zazidan. Zazidan. To Gračanin kaže. I tako je Nedić se ubio. Znači sam otrovo, nije se ono bacio kroz prozor. Da li su Minić, Moma Marković i ostali
pričali šta se desilo sa Nikolom Kalabićem, komandantom Dražine garde, koji ga je izdao. Kalabića su držali jedno vreme, nisu ga pustili, držali su ga jedno vreme u zatvoru dole i nisu ga pustili to za Kanadu. Nije ga to pustilo. Međutim, oni su to napravili tako držali, ne znam koliko su ga još držali, koliko je rekao Menić, i pustili su ga. On je bio u jednoj kafani kod Valjeva, tamo u svom kraju. Kad izlazi, on je bio praćen. Kad izlazio, ubili su ga na putu tu, Kalabića. Govorio se da su ga ubili na Terazijama. Ne, ubili ga u Valjevskom kraju, u njegovom kraju. Pored bioskopa Zvezda. Ne. Govorilo se da je živeo dugo. Međutim, Mile Milatović, čovjek koji je jedan od najbližih Krsonovih saradnika, saslušavao i Bećarevića, i Vujkovića, i Nedića, i sve druge, ispričao mi je jednu priču da Draža Mihajlović nikad nije saznao da ga je izdao Nikola Kalabić. I jedan put su ga poveli na saslušanje da suoče ga sa Dražom Mihajlovićem. On je tražio da ga oni nekim zavojima obaviju, da izgleda da je pretučen, da je... A dogovor je bio, kad mu vojnici budu stavljali taj zavoj, da ga oni udave. Ja sam pitao Mileta Milatovića ko je živ od tih koji su prisustvovali davljenju Kalabića u jednoj garsonjeri u Kosovskoj ulici pored Savezne skupštine. On mi je rekao 5 ljudi. Njihova imena. Od tih 5 ljudi samo jedan nije bio živ. A onda sam ja otišao kod četvorice i praveći se da ništa ne znam, pitao šta je bilo s Kalabićem. Svi oni su potvrdili ovu priču Mileta Milatovića kako su udavili Nikolu Kalabića i to je bio njegov kraj. Šta su tebi pričali? Ja više verujem ovim revolucionarima, ljudima, jer oni prave stvari znaju, znate. Oni neće da izvrću ako je ovo vino, vino, ne može da kaže da je voda, znate. Tako da, razni pričaj me, kao i za Dražu. Kao što je Mile Milatović, kao izvojnik Andrije Hebranga, napisao knjigu kako se on obesio radijator u Glavnjači gde nije bilo centralnog greja. Maja. Slušajte, on je pušten, bio držan jedno vreme Kalabić u zatvoru i pušten je lepo, fino i tamo kad je bio u nekoj kafani kod Valjeva u njegovom kraju. On je bio pijanac. Pijanac, jeste, bio i kad je izlazio iz te kafane, njega je stalno OZNA pratila i tu su ga dvojica ubili iz OZNA. Znači, ja verujem tim ljudima, ovima ljudima, jer oni bi, da je ubijen negde tamo, bi rekao, je ubijen je tu. Ne, nego kad izlazi, oni su ga pustili, kao slobodan si sad ono, međutim, nije bio slobodan. Oni su njega pratili, pa i ubili ga na kraju. On je svoju misiju obavio, iskoristili. A to za Dražu, što Draža je njemu rekao u hodniku, nije tačno, znao je Draža da ga je on izdao. Kad su u Nadici Galnik, taj hodnik, vodili njega i ovoga, on kaže ovome Kalabiću, i pljune ga, isto. Kaže, ti u tom prolazu, ali nisu i dali da budu blizu, znate. Nego ovako i dalje, i on pljune, kaže, kaže, Kalabiću, kaže, sve sam verovao, kaže, ali nikad nisam verovao da bi me ti izdao, kaže. Tako je rekao. Kalabić ništa nije rekao, samo... Dugo si vozio momu Markovića, istaknutog revolucionara, oca Mire Marković. Šta ti je on govorio o Miri Marković u vreme kad su ona i Slobodan Milošević drmali Srbije? Pa, znate šta, Momo Marković je umro 92. godine. Mira i Sloba su bili bog i batina. Jeste, sve to. Ali ja sam Miru i Slobu upoznao prvi put. Mi smo išli na rođendan ove Marije male. Oni su stanovali gore u Save Kovačevića. Ne, 14. decembra. 14. decembra, jeste. Ne, ne, vamo, oni su računali se Save Kovačevića. Između zgrada je 14. decembra i Save Kovačevića. A se računala broj 61, mislim, bio. Treći sprat.
išli smo mi prvi put, ja sam uzmo Milošić još dok nije bio ništa. Kad je bio bankar još kod Borke Vučić. I odemo mi tamo i on me je naučio da pijem bambus. Ja nisam znao šta je bambus, bio mlad onda. I mi ošli tamo na rođendan i sve to. Mira... Ljudi ne znaju šta je bambus, da, reci. Da, da. Bambus je vino kad sipate i Coca-Cola. Pa pomešta. I jedemo mi to samo fino i da, prvi put kad poznam je onaj trenerac izlazi, o, zdravo, druže, kako te sluša moma. Ma rekao, da kako ja slušam druga momu, nema mene se. I tako mi se šalimo, vidim čovjek dobar, ovako mislim, šalimo se sve. Jedemo mi tu, poslije neki kasnije gosti došli. I on, aj bambus ovo, ono je tako, ja ne znam, sad mislim neko strano piće, o, tip, ajde žive, ali ono je tako. I kažem, upoznan sam ga još dok nije bio ništa. E, poslije ono, gradski komitet, ne znam, ovo, ono, počeo je predsjednik CK i počela njegova ta scena, na scenu od političku je izašao, a moma kaže, tad se sjećam, to nikad ne dobro, kaže, nije on za politiku, kaže. Ne treba njemu to, kaže, on treba, izučio je dobar svoj zanat i da to radi. Da bude bankar. Da bude bankar, a ne, i dobro rekao, i dobro mu je rekao. Samo da vam kažem, Miloševića je dosta mira upropasila. Mira je bila, za sve se pitala. Ja znam kad sam bio u vladi, Mirko Marjanović, ono sve, treba drugi put da se bira, ovaj, šta ja znam. Ona uzme, ja sam bio vozio Ratka Marković, profesor Ratka Marković je dugo godine. Ko je pisao Ustav koji je bio ministar? Da, Ustav, jes, skoro je umro sad čovjek. I jako bio jedan pametan čovjek i on je u stvari bio glavni čovjek Miloševića. On je i trebao da bude predsjednik predsjedništva Mesiju Lilića, međutim, on je odbio to. Jer on je čovjek, nije bio kreditan, nije bio, jer on je bio profesor na pravnom fakultetu, držao policijsku akademiju, on je osnovu policijsku akademiju, Milošević mu dao i sve to držao i on, ne jurio to. I čak i on trebao da bude predsjednik drugi mandat kada je Mirko Marjanović. I odemo mi u Beli dvor, on kaže, on njega odbije. Nemo, kaže, nemo, slobo put i to. Miki bi, kaže, sutra odmah umro, kaže. Da, ja pa da... Miki Marjanović. Da, on voli. On voli to. Voli, on to, savi maramče ovde, kaže, i to. Nemoj, kaže, nemoj. I tako. I kažem, ovaj... Moma Marković je za Miru... Čuo sam od njega, ali sam najviše čuo i od Kike. Kike. To je žena Draža Marković. Jeste. Mi smo bili jednom ispod Kosmaja tamo. Snaha njegova. Jeste. Ispod ovaj, nekom ručku. I kaže, moma Marković, to kako, pričali kako nije teo da prizna mir, ono, nije tačno. A ja sam slušao i lično od mome. Kad je on, ne, meni se obraća, nego obraća se drugom čovjeku i kaže, pa su, evo, tu živali su me, on, dobro. Mada sam ja, kaže, tu dosta pogrešio i šta je. Kad je bilo, ova Vera Milić, kad je dostao u drugom stanju s njim, žena ima stomak, sve ono u partiji i ona kaže, pitaju je ko je, mislim, on kaže, moma Marković je to, on neće da prizna. I ona se zakune sa partijom, sa ocem, majkom, sa ovim detetom, to nosi, kaže, on je meni prvi muškarac, kaže, to je njegovo dete, ono, i on njegov pozovu. Kaže, slušaj, momo, nemoj da si igraš, kaže, ti si mladi skojevac i čovjek, kunista, kaže, da priznaš ti ovo dete. Ona se kune i mi njoj verujemo, to je tvoje dete. I on prizna. Ali on se plašio. Znate kako ono, bilo vreme, sad mladi Skojevac, nekoj ženi tamo, jeli, ima dete s njom, ono, to je bilo u to vreme gadno, jeli, pogotovo, mislio sad će da strada, sad će da ga opozovu i trebi partije, ona. Toga se on najviše plašio. Kaže Kika. Ne on, ja sam služao Kika. On se to kada je plašio. I on to priznaje sve to. I Mira je bila kod oca i majke, kad je Vera Miletić uhapšena, streljana. Jeste. Vera Miletić je bila vrlo malo s njom. Nije ona bila puno, ona je bila u rati, ali tad bilo i to. To je bilo 41. Nju su baba i deda podigli. Ali je moma. Tamo to, znate, sad ima pelena, ima svega. Onda ono vreme nije bilo. On je imao, poznamo neku ženu iz bolnice, tamo iz neku... doktorku, šta je, ne znam, i ona mu je davala te krpe, te pelene i tako to, i nosio Miri za Miru i neke igraškice i tako, u ono vreme šta je bilo, ili neke krpice tom moma nabavi. I on je brinuo o tom detetu, ali je dugo nije posle išao tamo. To je dete odrastalo, odrastalo, i onda su pisali... Tek u 12. godini deda i baba su obukli Miru
i poslao je na neki miting koji je držao njen otac Moma Marković i dao joj cveće da mu priđe na svečanoj bini i da mu kaže: tata, ja sam tvoja ćerka. Od tad je on prihvatio Miru, počeo da je vodi po Brionima. Nije tačno. Mislim, prihvatio on još ranije, ali je nije dugo viđao. Međutim, to se pisalo i pisalo je kako jao, evo došao Moma kod nje i kaže: evo, znaš šta, ti nisi moje dete, ali ja ću te ipak, kaže, usvojiti, šta ja znam. Gluposti su priče, kaže Kika, kakve, on je sve. Međutim, on je u tih godina, sad ne mogu tačno da kažem da li 11, 12, 13 godina. On se i oženio, dobio nove ćerke. Jeste, sve to. I drugo, on je ovaj... Mira, on je prihvatio u tim godinama Miru. I baš to Kika što priča, kaže, jednom kad su bili tamo u Malom Popoviću, odakle su oni, bili su u nekom ručku tamo i Mira doveo Miru, Mira je imala tako 15-16 godina, ona igra se temu Juri, nekom desom, i Moma plače. Plače Moma, kaže, Kika, šta plače, šta je, kaže. On opet plače, ćuti, kaže: e, grešna mi duša, kaže, gleda moju veselu Miru, Mirjanu, kaže, kako, trčkara, ja, kaže, dete, moje dete, kaže, moglo je da ostane siroče. Pa jeste, kaže, Kika udari pesu, to jeste, kaže, kad si blesav i lud, kaže. Dobro, i tako. Inače, on nju prihvatio još ranije, nije, nego u tim godinama on nju uzeo, valjda. Prihvatio tek, jel, on je mu poslao ovo, ono. A nije da je, prvog dana je on prihvatio. I to... A govorio se da je Mira Marković bila nesretna žena, da nije ni znala ko... i otac, da ona sama pričava da joj je otac Tito, Mustafa Golubić, neki Rusi. Ma da, ma jo, ne. Moma Marković je otac. 1000%, ne 100%, 1000%. Ja sam se uverio ovim ljudima, pa ne bi pričali glupost, da je neko Tito, ali rekli bi Tito. Nije. Tito je trebalo da se oženi s njenom tom tetkom. Dobrojankom, pa. On ne bi se oženio sa Jovankom, bi se oženio sa... Inače, ona umrla, imala je rak pluća, vada šta, četvrš... Tuberkulozu. I šta je, vodili su joj Rusiju tamo, nede u Češku i umrla. Lečili su, ali nije. I onda je Tito sahrani gore u Beli dvor i sam je Tito polivao i zalivao te ruže i sve to. Međutim, ja mislim, 95-6. godine Mira je naredila da se kosti pokupe i požare vas da se... Da se sahrani. Sahrani tamo. I da, to znam, mislim... Šta ti je prišao Slavko Zečević, moćni ministar unutrašnjih poslova? Takvi ljudi su gospodari života i smrti. Oni znaju sve. Pa, svašta, mislim, čuo sam i su o meni pričao lično. On je pričao drugim ljudima koji su bili u kolu. Da, slušao sam mnogo stvari, sam slušao, mislim, mnogi stvari, događajima i tako, na primjer. To sam njega prvi put čuo koliko je to ljudi posle rata pobijeno, mislim, i sve... od komadom Krcuna da je naređeno. Krcun je, kaže, sam koliko puta rekao, kaže, mnogi su ljudi nevini tu stradili. Krcun je često u kafani, gde se opijao, prijateljima govorio, ruke su mi krvave, ne do lakata, do ramena. To je govorio svojim najbližim saradnicima. To su posle... Da li su to legende? Samo da kažem, to su samo priče. Ljudi, verujte, više izmišljali. Krcu sad rekao, meni su krvave ruke do lakata. Nije. On jeste bio jako prek. Što šta je on presuđivao i radio, zato moj PR rekao, kaže, ovi gunđaju, znaš. Naprijem, on je bio... Jako je štitio radnika, seljaka, sirotinju, jako je bio ovako, ali je bio previše prek. Jeste to. Voleo da popije, ali nije on se toliko napijao. Ja sam slušao, kaže, jao, Krcun, kaže, uzao pištolj, pa ceo kafanu izbušio, kaže, počeo da puja. Nije on taj bio čovjek, nije on neki huligan, mislim, on bio visoki funkcioner, predsjednik vlade. Onda god je išao, on sa vozačem svrati, pojedu, popiju. Kaže, konobaru, ajde iz ove ljude, tamo dajte mi popivo da pojedu, nešto popiju i tako. Cela kafana. Cela kafana. Uvijek je častio. Sve to bila sirotinja, znate, bilo. Njima su ljudi prilazili i kaže, pa druže Krcune, znate, možda nam pomognete to, to evo, tamo, pogotovo kad ode u njegov kraj, tamo Užice i to. Znate, treba zaposlenje, ono, može, kaže, ajde. Ajde, javite se tamo i to i zaposli ljude i pomaže. I on je sevojno napravio, na primjer. Vidite, na primjer, to mnogi ljudi ne znaju. Sad ću da vam otkrijem. Zvezdin stadion.
Zahvaljujući Krcunu je Marakana ostala. Inače, Zvezdin stadion je trebao da bude više novog groblja gore na Zvezdari. Kapacitet negde oko 30.000, tako. Partizanov je stadion gradila vojska država tamo. Tada, i to se zvao stadion INA. INA, to je bilo najveće sportsko društvo na svetu, ne u Evropi, svetu, Partizan. I tako, i međutim, to je, sad ne znam, da li se zvao bivše Jugoslavije, Marakana? Jugoslavije, to je bio stadion predratne Jugoslavije. Jeste, Jugoslavije. I sad, to je naređeno, partija je naredila da se taj stadion ruši i da se tu pravi diplomatsko naselje. Krcun, to čuje, on bio predsjednik Zvezde, on osnovu Zvezdu, sve bio. Čuje on to, ne da to, Krcuma ne da čuje. Ovi, navalio. Ti to čuje, pita Vlahovića, kaže, jebe, u Karađorđevu. Je li, kaže, stavaj Krcun zapeo neko igralište, kada ništa ne razumijem. Ti to nije toliko mario o tom sportu i to. Ma, on je mu nešto objasnio. Dođe Krcun u Karađorđevo. Dobro, kaže, daj, sednem, popiju viski, o. Slušaj, kaže, šta si zapeo to neko, kaže, igralište? Pričaj sad, šta je, u čemu je to? Mnogo je se to bilo, znate, u Srbiji tada raširilo i bila buna. Kaže, tako je taka stvar, kaže, predsjedniče, vidite, Partizanov stadion se pravi, to država pravi u redu, sve to. Mi imamo stadion Zvezdara, to malo samo da se dogradi, to malo da se ovo uredi, ovo, ono, i mi imamo stadion. Mi smo siromašna zemlja, kaže, nemo mi pare, sad to košta milioni, treba Zvezdin da se pravi gore više to novog groblja, sve to planio. Ti to gleda, malo se gleda, kaže, jes, mano, stvarno, siromašna država, sad mi da gradimo ovo. Kaže, i Tito mu ovako, u stvari, Tito je odlučio, kaže, aj nek ti bude, kaže. I Krcun, kaže, 5 dana su slavili, kaže, tamo, povjerao, ja ostao stani i onda su to izgradili malo više, ovo, ono, sredili i ostala Marakana. I sad, kakvi su Srbi? Srbi. Oni mislili taj stadion da nazovu. Nema veze, koja se zasluga je njegova. Zove stadion Slobodana Krcuna. On ga je napravio. Jeste. Sad se zove Rajko Mitić. Jeste, po mladom Ravnogorcu. Rajko Mitić je bio mladi Ravnogorac. Čekaj, on je bio, to sve bili četiri. Mija Aleksić, vaš zemljak. Glumac. Glumac, Ljuba Tadić, Bora Todorović i mnogi još. Čekaj, sve su to četnici. Mislim, bili mladi Ravnogorac. Četnička omladina. Da, četnička omladina. I zamislite, sad Zvezdin stadion... A to su bili najbolji Krcunovi prijatelji. Pa jeste. Ali to je četnička omladina. Eto, i... E sad ima Zvezda boljih igrača i futbalera, Rajko Mijajković je bio jedan prasičan onako futbaler, nije on neki, ne znam. Ja sam poznavao jednog velikog gospodina, vjerojatno jednog od najboljih futbalera svih vremena, Stjepana Bobeka, koji radi u ustaškom zatvoru, ali bio veliki gospodin. Ja sam naivan, mlad dečko u to vreme, pitao kao vi, Rajko Mitić, ste bili najveći futbaleri, on je rekao mladiću, nemojte da me vređate. Rajko Mitić je bio dobar čovek, a ja sam bio veliki futbaler. I jeste bio on bolji futbaler od Rajka Mitića. Ja sam mnogi ljudi... To je neuporedivo. I bilo je ko zna koliko većih futbalera. Da, i sve ima... I ja sam poznavao Rajka Mitića, gospodin čovek, bio i novinar na kraju karijera. Jeste bio, radio u politici, sve to. Sve to lepo, ali kažem, treba po zaslugama, evo kad na primjer Skupština Jugoslavije. Zasluga je kralja Aleksandra. Nije ni Tita, ni ono... On je to, on je, što kažu, napravio to zdanje, vada to arhitekt u Parizu, gde je video, kao, i on izvojevo to i to je stvarno njegovo delo. Ne bi imali tako lepo zdanje, to je bilo kralj Aleksandar. To je bila džamija neka, Batali džamija. Da, e sad, ne mora kaži da je Tito napravio, zna se šta je Tito napravio, šta je, znači, treba isto to i Krcun. To mnogi ljudi ne znaju, ja mnogi zvezdarčima kažem, ako čutite, nemoj da prijedavam, nije bilo Krcuna. Ne bi Zvezde bio. Ne bi ni bilo Zvezde, niko za gde bi bili, rekao, a ja sam Partizanova, znate. Ali Krcun je od Crvene zvezde napravio jednu od najvećih institucija u srpskom narodu, jer govorilo se da su Crvena zvezda i Srpska pravoslavna crkva i Srpska akademija nauka stubovi države Srbije. Za to ne znam, mislim da je on to rekao, ne znam, možda je sigurno. I šta ja znam, ali... Kakve tajne si ti odlučio da odneseš u grob? Ovo si ispričao, ali ovo je samo nešto malo. Ima drugih, na primjer, tajni velikih, ima za Jovanku, na primjer, zašto nije rodila. Zašto nije? Pa, ne, to je tajna na tajna. To mi je Jovanka zaklela da to ne mogu. Ni svojoj majci nisam rekao. A kad si došao u kontakt kod Jovanke? Pa ja sam bio sam u kontaktu dosta puta kod Jovanke i tako. Otkud ti kod Jovanke? Pa išao sam je koliko puta, odneo cveće, odnesem je cveće.
kao je vozač, voleo sam je i sve. Jesi je vozio nekad? Nije sam po neki put vozio sa kolima ovim službenim, pa me uhvatio ovaj sekretar u vladi, kaže, jeli, kaže, ko te, slikaju tamo, znate, ko nje, sve slikaju kad neko dođe, ja sa Audijem dođem tamo, a oni slikaju vi. Rekao, samo neka slikaju, kažite mi, samo neka slikaju. Bio Božović, Radovan Božović, onda bio predsjednik vlade, i taj sekretar me zove, kaže, ko tebe dozvolio, jesi ti Jovanko Broz sa državnim kolima, ovo, ono. Nosio sam ja njoj i hrane iz vlade i svako. I on te rekao, ja njemu kažem, je li rekao, i sad ja puknem i film, je li rekao, što si bezobrazan, rekao, a je li rekao, kako tebi, rekao, a ko je tebi dao dva, kako ti imaš dva stana, uzmeš od vlade. Razveo se kao fiktivno žene i uzeo drugi stan, a vamo što sam ja odvezao Jovanku tu negde, ovo ono, ja ošteti državu. A ti rekao, nisi još te državu. Kako ti to sa mnom, ovo ono. Njega je voda, Ivan Stamboli doveo tu. I tako je, ja odem kod Božovića i kažem mu to i to, on kaže, ma pusti budalu. Zašto je Jovanka i dalje teško živjela u nemilosti? Jovanka... Govorilo se da je Mira Marković nju maltretirala zbog Davorjanke. Nije maltretirala. Šta je kriva Jovanka? Jovanka ne bi bila, ne bi se udala da je Davorjanka ostala živa. Ona je radila poslije kao neka pomoćna sekretarica šta u kod Tito tamo i Tito je zapazio lepa žena ono, i normalno, a da je Davorjanka ostala živa, to je njegova najveća ljubav. Tito ima dosta dece i žena i brakova i čak se pominje i 12 dece da ima, ja sam saznao. I što šta, ne samo ovi dvojicu, nego još 10. Ko ti je rekao 12 dece? 12 dece su mu tih funkcionera, sve sam slušao. Mnogi žena imao je i Poljakinje, i Ruskinje, i Grkinje, i Čekinje, i Austrijanke, i Nemice, i Hrvatice, i šta nije imao. Tito je bio jedan ovako veliki, ovaj, što kažu, voleo je žene, voleo čovjek mnoge, i mlade i starije. Ja znam, na primjer, kažu da je jedna velika kuvarica, lepa, Slovakinja, koja radila u Karađorđevu 28 godina, bila ljubavnica njegova, velika ljubav, lepa žena, šta će čovjek, ne može da dođe. I mnoge stvari. Ali to je Jovanka, Jovanka je, znate kako, Jovanku su najviše... što kažu, ono, prosto da se kaže, ubili Ljubičić i Dolanc. Ti dvojica su najzaslužniji, što je Jovanka... Šta je ona njima toliko smetala? Sad ću vam reći. Ona je sama kriva za neki... Ja sam joj rekao, drugač Jovanka, vi znate koliko vas volim. A rekao, mnoge stvari ste krivi. Ona je proborac, ima spomenicu, ima sve. Mogla je dostvariti davno, davno penziju. Ona misla Tito će živjeti još 200 godina i da vlada, mora je na vreme da misli. Mogla je neki stan, ima nešto. U stvari, njoj su postaje napravili kućicu jednu u Užičkoj. Ali to je Ljubičić rekao i Dolancu nema. I uzeli su, strpali onu vilu. Kako ona živa? Ti si išao godinu? Da. Pa živjela loše, živjela, mislim, to je prokišnjavalo. Ja sam išao, na primjer, kupovao sam one, kako kažemo, korita ona. Klasične, lavo. Ja sam se peo jednom gore na kroz, oni sam se skršio, neki lim podmetao. Oni su njoj isključivali, tamo od Belog dvora je dolazila ta grejanja, oni isključe. Kad je najveća zima, oni isključe. A čekaj, ko je to nju mučio da ona u toj ladnoći? Pa mučio, kažem, najviše je doprinilo, ona je trebala suselu tu kuću, da je suselu tu kuću i bilo bi sve u redu i da imala penziju, ne, te kasnije dobila penziju. Nju je mnogo Ljajić pomogao. I da vam kažem, Ljajića da nije bilo, ona ne bi bila sahranjena kod Tita. Ljajić je najviše doprinio i svaka mu čast. Šta je ona tebi pričala, se žalila? Ona je htjela da neka istina stigne do Tita. Ljubičić i Dolanc su njega okružili i u njegovo ime su vladali, on je već bio star. Radili su šta su htjeli. Dolanc je se najviše zamerio... Ona je 70. ili 71. ne znam tačno reći, ja mislim 70. otkrila... Da je on bio Hitlerjugend. Jeste, bio nemački špijun. I velike pare dobijao u njih. I ona je to prijavila kod Tita i sve to. Međutim, nikom ništa. On je i dalje napravio mjesto da bude smenjen, on je više napravio.
Jovanka kao Jovanka, ona jeste bila malo veći kadrovik. Ona je gurala te svoje generale, ličane i tako. Sve to jeste. Da li ona htjela da svog ratnog komandanta Đoku Jovanića postavi na Ljubičićevo mesto? To je njoj presudilo. Pa, sad ne, ja ne mogu da ja tvrdim jeste presudilo ili nije. Ali ja, koliko sam čuo tih priča, da jeste. Da jeste. I to. I tako su, kažem vam, ganjali. Ljubičić nije nju mogao da smisli. I on je lično kaže... Da je... On je govorio da je zaticao Tita u toaletu, da se bojao Jovanke, da ga je šamarala, da ga je maltretirala. Da vam kažem, gluposti. Gluposti pričaju ljudi, nije Tito da se plaši Jovanke, da ga ne šamara. Nije to. Nije to tačno. Uopšte nije to tačno. I to sam ja ranije isto neki ljudi slušao, ali ljudi koji su podali, nije to kada je tako. To nije tačno sigurno. Da, ona šamarala Tita. Ona je voljela Tita i bila mu verna do zadnjeg dana, što kažu, i tražila je da se sahrani pored njega. I Tito je tu sahranjen, to da znate. Ne misle, ona, nije Tito sahranjen, Tito je, ne znam, tamo vamo. Tito je tu sahranjen, to da znate. Ali čitao si razne priče. Jest. Te, da li je Tito, da li je sin nekog... poljskog grofa, da li je sin biskupa, da li je zamenjen u Rusiji? Ne. Tito je iz Kumrovca, Hrvat, od Brozovih. Ja sam bio, često sam išao više puta, ne više, nego išao sam 100 puta, možda i više, išao sam u Kumrovec, u političku tu školu. Vozio ove funkcionere, tamo oni predaju ono. I jednom kad sam bio sa Stipom Šuvarom, mene Stipe Šuvar jako mnogo voleo. Mi smo bili drugi, čak i sam ja u jednoj knjizi što je pisao, ja sam po njegovu jednoj knjizi. Šta je napisao za tebe? Ba, pisao lepe stvari, mislim. I odemo mi, ja sam upoznao Titove braću Ostričeva. Ja kad god sam išao, ne baš uvek, ali svratim u Zagreb, ima tamo jedna cvećara. Ja uzmem na ime CK, uzmem lepo cveće, suzu, nešto lepo, mnogo lepo, bogato. Ja to nosim na grob gde su Titovi sahranjeni, otac i majka, Franjo, majka Marija, sve to. Njemu je majka iz Sutle gore iz Slovenije. Njegov otac je bio radio kod njenog oca. On je bio u to vreme bogat čovek, imao one pilane, ono. I on se zaljubi nju i onu kuću što imaju, ono. To je njegov deda taj napravio. To je moderna, lepa kuća to vreme. Imati takvu, znači kakvi debeli zidovi, kako je to lepo, modern. I hoću vam kažem, i on je čist Hrvat, znači iz Kumnoca, od tih ljudi, od tih roditelja, niti je on Austrijanac, niti je on Nemac, niti je Rus, niti je ovo ono. Te ne znam, sekli mu, neki je bio Tito bez prsta, ovaj sa prstom, ovo, gluposti. Ja sam išao kod tih, i sa Šuvarom sam jednom išao, prvi put sam išao Šuvarom, kod to jednog njegovog brata Ostrica na ručak smo tamo išli. Pili neko vino, ali oni imaju kisela vina, znate, ne moram. I oni nama spreme, da, ali kisela vina. I lepo ručali. I uvek kad sam odlazio, ja odem kod njih. Ja kupim u Eurodu nešto ovo, ono, piće neko, kafu, ono. I odem kod njih ljudi. Čak sam jednom i spavao kod njih. Imao sam gore da spavam. Bili mi večerali tu i družili se. I oni pričaju kako je bio. Tito je bio mlad, nestrašan, bio opasan. On je predvodnik bio u svemu, kaže ovo, ono. I sad ću vam kažem drugu stvar, ono što su pisali kako Tito bio na Ceru pa ubijao Srbe. I to gluposti, znate. I kažem, išao sam više puta i kad god sam išao, kažem, u Zagrebe uzmem to cveće i odnesem tamo na grob. Na grob njegovih rođaka. Jeste, vidite. I oni mene volili, ta njegova familija. Ja, kaže, Dule Vik. E, kaže, svaka mu čast, izljube oni mene. Tako mu kaže, zamislite jedan čovjek, kaže, mlad čovjek, vidi kako on, kaže, lepo cveće. Neko bi rekao, ma, nikad me ti idem ja tamo. Ja sam tu uvijek radio, ja sam poštovao Tita i... I, kažem, i sad, to, baš sa njima pričamo mi, i Šuvar tu bio. I rekao, znate, e, sad vi to mora da znate. I Šuvar je potvrdio, ma, kaže, gluposti. Tito jeste bio u Austro-Ugarskoj vojsci, pa bili bi ja i vi, da smo u to vreme živjeli u to, mora, oni su bili... Tito je posle 4 meseca pobegao iz te vojske, Austro-Ugarske, pobegao. I negde prvo u Austriju, iz Austrije u Nemačku, pa u Poljsku. I tamo je nešto radio, mučio, išao. I sad ta njegov brat priča. Raspišu u Poternicu tu, za njim sve to, tražila policija tamo, sve to, i u sutru. Ali on posle jednog godinu dana
nepunih godina dana, njegov taj brat Osica, kaže, on se vrati, a se krijući vrati, pusti neku i kosu i bradu i svašta i dođe do sutle. I taj deda mu, bio bogat čovjek, u jednoj kućici, tamo kući staroj, napravi dole kao zemunicu jednu sobu. To je lepo, s daskama, fino, kaže, sredio, i on tu bio se krio. I dolazila policija i tražila to. Nije, kaže, nije dolazio, nema ga. I tako. A on bio tu. I nikada nije bio, Tito nikad nije bio i niti zna dece. Nije posle nikad je bio predsjednik i sve. I... A govorio se kad je došao u Partizane, da je pričao Rankoviću, da je tu ratovo, da zna svako selo. I da mu Ranković rekao da to više nikad nije rekao. E to ne znam, to ne znam. Samo znam da to nije bio na Ceru, pucao na Srbe ili šta ja znam. On pobjegao iz vojske. Ja sam bio nezadovoljan Đilasovom knjigom Druženje s Titom. Rekao sam mu, pa kako pišete ovde, sve najbolje o njemu, on je vas držao dva puta u zatvoru, smenio vas je. On je rekao, ja sam jedino po Titu značaj. Da me on nije odabrao i da mu se nisam prvi suprotstavio, ko bi na svetu znao za mene? I on je bio besan što ja u Dugi, gdje sam bio glavni urednik, objavljujem razne skaradne tekstove, ko je Tito, da li je sin nekog biskupa, Bambračni, da li je sin Poljaka. I on rekao, šta ti to pričaš? Ja sam rekao da jedan moj prijatelj u Tanjugu ima jednu čeličnu kasu. I sve te skandalozne tekstove iz stranih novina, pošto ne sme da ih objavljuje u crvenom biltenu, stavlja u tu čeličnu kasu. Kad je ovde došlo do popuštanja i kad je moglo se piše šta hoćeš, ja sam rekao, daj da otvorim ovu čeličnu kasu i sve te najgore tekstove o Titu da štampamo mi u Dugi. Mi smo to na radost publike jedno godinu dana u svakom broju štampa. Čilas je zbog toga bio besan i rekao, ti si mlad, dečko. Evo, u Zagrebu živi 50 ljudi koji Josipa Broza Tita znaju od 14. godine, od 17. od 20. 21. godine. Idi ti kod njih i pitaj da li je Tito Tito. Mene nemoj da slušaš, ja sam tog čoveka upoznao 1936. godine i ja ti garantujem da je taj čovek koga sam video 1936. ovaj čovjek koji će vladati Jugoslaviju. Našao sam sve te ljude u Zagrebu i svi su oni potvrdili da je Josip Broz iz Kumrovca. Kumrovca. Da su mu otac i majka Franjo i Marija. I da nije nikad zamenjen. Nego smo mi izmišljali te priče. A ne samo mi, nego i Nemačka, i Austrijska, Italijanska. Žuta štampa. Koja je bila željna senzacija i koja je bilo malo da je on neki obični radnik, mašin brava, pa su izmišljali razne mitove o njemu. To je jedina istina o tome. Iz Kumrovca, iz Hrvatske, Hrvat, od Brozovih nije nikakav, ni Poljak, ni Nemac, ni ovaj, ni ovaj. Boris Vukobrat, čuveni naš biznismen iz Francuske, koji je radio u naftnom biznisu, pre nekoliko godina me zove. Ima divnu kuću u centru Beograda. Kaže, hitno dođi. Ja kažem, šta je? Ma, moraš da dođi. Ja odem u roku od 15 minuta i ne mogu da verujem. Tu je njegov prijatelj iz porodice Broz, jedan od tih Titovih bratanaca. Da. Imao veliku familiju. Njegov stric je njega zapošljavao tamo u velikom trojstvu kad je bio mladi mašin brava. Taj njegov potomak, on je isti Tito. On više na Tita liči nego evo Joška Broz koji je isti deda. I tako da ceo taj mit pada u... Pada, kažem vam, to je cijela istina. Ja sam upoznao celu tu familiju, sve ih znam. Spavao kod njih, družio se...
išao i ovaj i od ovoga Stipe Šuvaraža, ma kaže ti to odatle, bre, to je, nije, kaže, kako izmišljaju to, kaže, pogotovo tamo u Srbiji, kaže, izmišljaju. Te ti to ovaj, te ti to onaj, podmetnuli Tita. Te nije sahranjen Tito. Da, nije. Da je Tito sahranjen u Vatikanu. Sahranjen sigurno tu. Sigurno tu. Ja kad god odem tamo, ovaj, ja odnesem ružu, odnesem Jovanci jednu njemu i odnem, kleknem doli i poljubimo na njegov. Kako Jovanka reagovala na te priče, da li je Tito, Tito, da li je... Tito, ona isto znala da je Tito to. Znala da je Tito taj, Tito iz Kumrovca i to ne. I isto Jovanka je govorila, glupost, priča je glupost. Znate kako, pogotovo sad u ovo vreme, samo neka senzacija da bude, da se nešto izmisli, da se napiše. Znate kad u novinama, bum, znate, jo, Tito ovo, Tito je naš bio, mislim, i tako. Se napre... Ako hoćeš da ti niko ne veruje, ti govori istinu. Da. Ako hoćeš da ti ne, svi veruju, izmišljaj sto uđe. Znate kako, danas je u ovo vreme, ako kažete istinu, ne valja. Ako kažete neistinu, ne valja. Ne zna se šta je, mislim. Tako si i ti doživao kad si nekoliko puta nastupio u javnosti. Ljudi nisu mogli da veruju. Iako su te državne tajne tebi pričali najviši državni funkcioneri među sobom, ljudi jedini koji su to mogli da znaju. Jeste, to su jedini ljudi. Zato ja kažem, najveća istina su Krcun i Mini za mene. Za mene nije ni moj otac, nije mogao, više sam verovao Miniću, nego Momocu. To su ozbiljni ljudi bili, nije to kao danas, šarlatani koje kakvi. To su bili, znate kako, vi kad, vi ste, znači, centralni komitet, partija, to, kad dođete na... Kako su ovo bili političari? Ti si dve vrste političara vozio. Da. I one Titove i ove Miloševića. Da. Bolji su bili, da ne kažem 100 puta, ali za 70 puta bili oni Titovi, partijski. A da ne govorimo o ovim poskama što su došli 2000. Da, ja sam vozio, dobre su ljudi, uvek sam vozio, bili su to dobri ljudi, sve, ovo je Ratko Marković, evo, naprijed, jedan... Profesor uniteta, gospodin čovjek. Da, jedan gospodin čovjek, stvarno, svakam, jedan od svih tih koje sam vozio, vozio sam jednog Ivasovića iz Kragovica, što je bio potpisan, i to je bio jako dobar čovjek iz naroda. Ja volim ljude iz naroda koji nije, znate, ja sam funkcioner, sad znaš, ja sam ovo, ono, naš pravim, ne. To su bili dobri ljudi da vam pomognu šta god hoćete i sve to. I Milošević je bio jako dobar čovjek. Bio jako dobar čovjek. On ima dobru dušu. Naprimjer, on je moju suprugu zaposlio u banku, Ljubljansku banku. Ja nisam ni znao. Kako tvoju suprugu? Pa moju suprugu zaposlio. On mene pita jednom u čeka, kaže, jeli, kaže, Dule, daj tebi supruga radi, šta tebi supruga radi? Ja ga ne trenutno sad ne radi ovo, ono, i ništa. Prošlo, nije prošlo jedan dan, valjda, sutradan mene zove sekretarica, njegova neka Ljubica, kaže, slušaj, Dule, idi javi se kod direktora Ljubljanske banke, tamo to je bila puta Beograđanke. Ja znam da je on predsjednik tih bio bankara, znate, udružene banke. Da, rekao si ono nešto da donesem tamo od banke, otkud, znaš. Kažeš da tamo neki bio Lazarević, neki direktor, ja ulazim, stari čovjek, gde je žena, kaže ovako. Ja gledam, boj lud, rekao, kakva žena? Pa ako moja žena kući, što nije došla? Ja rekao, ovo je izlapio. Nakon sam sebi, kaže, majka. Kaže, pa mene Milošević zvao, kaže, zbog tvoje žene, treba da dođe da radi kod mene. Ja rekao, ne znam ništa, ja to ne znam. Dobro, kad ne dođe sutra dokumenti, i tako moja žena odreću da i počne da radi. Da postoje, mislim, on je bio, da vam pomogne čovjek, sve to, bio je jako dobar čovjek, imao je dušu. Dok Mira je bila sasvim drugačija. Jesi imao neke s Mirom sukobe? Pa imao sam jednom, kad sam vozio momu na VMA, treba da se snima, bel prostatu, šta je imao, ne znam, ja se snima, vrlo je važno. Ona kaže meni, ti slobodan, kaže. Nema da ga voziš niti. Ma rekao, nemojte vi, rekao, da si Miro, meni rekao, slobodan. Meni kad se, bili smo neka Rogošićka doktorka, ona je bila sa VMA tu u CK. Ona kad vam da nalog, to je zakon, nema, ja moram da ga vodim. To je bolesni, mislim, i ovo je naređenje. Kaže ona, ti si slobodan, nema nigde dite. A moma se tamo oblači, kaže, ma pusti ti, kaže, ludu, kaže, tako kaže. Za Miru da... Pusti ti, kaže, ludu, kaže, Dule, sad ću ja, kaže, pi kapu, ja pijem tamo. I on obuče se, čovjek, i ja njega vodi. I sad, da, kad smo išli to prvi put, to kako Milošević je na rođendan, a ona kaže, e, to je taj.
Cim sam se, kaže, svađala. On je meni, ne ona sada meni ono psuje, ali nešto, nego kaže, to je taj, kaže, koji je, kaže, kaže, opasan, taj je opasan. Kaže, čuti, dobro si ti, kaže, i prošla. Mogu da ti šamara, kaže, ti ne znaš još šta znači vozač centralnog komiteta. Ona koja ovlašćenja ima, kaže. Bez ove što si njegov će, kaže, dobro si prošla, kaže, mogu da ti šamara, kaže. Naš kao Milošić. I tako. A inače, ona je bila ovako, volila, kadrovala je. Ona uzme, naprimjer, sastavlja se nova vlada, ona uzme, precrta sve. Ovaj ne može, ovaj može. Osnova poslana jul, ono, to je nije trebalo, ubi, Bože. I svašta je, upropasila ga. On... Se svađali nekad Mira i Slobo? Yes, i to dosta to svađali. Imali, kaže, ja slušao od mome, kaže, ja muke žive. Ali uvek je hvalio Milošević. Više je hvalio Milošević, je volio nego Mir. Ona blesava, luda, kaže. Jedno vreme su bili i razišli. Pa je bilo jedno vreme, nisu se razišli, nego bili odvojno živjeli kao. Je. Ma svašta je to bilo, pričao minimuma. I kaže on za Milošića, kaže, nije on za politiku, kaže, bolje da ostao svoje. On izučio dobro, kaže, Borka ga izučila, kaže, dobro zanat. I bio u Americi, kaže, i sve to završio, sve dobro da se bavim. Ne, kaže, ovo, politika nije za njega. I dobro je rekao. Ali dobro, on je bio u najgore vreme predsjednik. Svak bi stradao u to vreme. Ali su ti stari funkcioneri videli 90. godina, kad su počeli ratovi, kad je sve propalo, ku to vodi? Šta su oni govorili? Oni su bili zarobljenici one Jugoslavije. Jes. Ali pa, ovaj govorio ovako, onaj onako, šta je znam. Evo sad napravio, vidite, taj Bora Jović, nesretni, ja kažem, je Bora Jović. On je sad ispao pred smrt jedna, kako kažem, hulja od čoveka. On je bio veliki karijerista, taj Bora Jović, da vam kažem. Ja pričam za svakoga kako je. Iako je tamo moj Šumadinac iz, od Kragovica. On je rekao sad za Tita kako je bilo u novinama, kako je Tito upropastio Srbiju i da je Tito, kako ga je nazvao... Najveća hulja i da je. Hulja i ne znam šta. Pa što nisi to rekao dok si bio na vlasti i sve. I nema veze i Tito kad je umro. Bio si na mnogim velikim funkcijama. Nisi izašao negdje u preskuštinu, bilo negdje u CK, da kažeš, taj Tito nas upropasti, znaš, taj Tito ono, nije smeo, nego čuvao fotelju, jer znao da bi ga odmah smenili. Znate. I ja kad sam bio prošao u vašoj emisiji, onaj bezbednjak, onaj... Božo Spasić. Ne Spasić. On me branio, nego onaj drugi, onaj, kako čudno prezime, onaj, iz Slavonije, on došao, on je bezbednjak bio vojni neki ranije. Ljuban Karan. Karan. On kaže meni tu, baš u emisiji kad smo bili kod ovaj jutarnji program, pa znate kako, to je moralo, ja sad tu pričam sve, znate, ali nisu mi dozvolili, upadao je taj Spasić, dosta su ga, on je od kuće ono govorio, pa uzme dosta vremena, nisam mogao sve da mu kažem. Kaže on, meni, to je morala da obaveštena služba, sve što je Krcun uradio kod Draži to, to je moralo ono vreme obaveštena služba da zna i da prati sve to. I ja ne stiže da mu kažem, gospodine Karan, pričate gluposti da vam se deca smeju. Pa vi znate, ljudi još ne mogu da shvate šta je bila partija Centralne komite, kad nešto ne... To je bilo tajnost i znalo dvoje, troje ljudi, samo... Kaka obaveštana služba, kakvi obaveštajci... Da, oni znaju gdje je Draža sahranjen, ubijen, ovo, ono, i sam bačen. I ja mu nesim rekao, glupost, pa znate šta bi mu... Teo sam mu kažem, pa bi vi rekli u to vreme Krcunu, znate, mi moramo da znamo šta ćete vi da radite. Krcunu oni da kažu. Da, i nesim da mu kažem, rekao, pa znaš šta bi vam radio Krcu? Prvo bi ga išamaro. Na licu mesta. I na licu mesta, i najurio sa službe i rekao, vodite ga u Požarevac ili gore, ne znam, u neki zatvor jednog godina dana. Tako je Krcun bio. E, on sad priča, znate, to morali da... A ovaj Spasić priča čovjek sasvim druge stvari, jel? Kaže, pa ja on čovjeku i verujem, kaže, to su mnoge stvari bile tada ko sad, ja ne mogu kažem... Mnoge od onih stvari koje ti pričaš, znao je vrlo malo ljudi, četvoro, petoro, uza krug. To se nije prepričavalo. Ne, pa to je malo, kažem, tek 2015. sam ja prvi put, ranije dok je bio Gračanin. Mi smo tako neke stvari pričali, on mi je mnoge stvari otkrio i rekao i tako. S njim sam u stvari prvo počeo neki. Posle sam prvo što sam rekao ovo sve, sam rekao ovo je Dani Milosavljević.
Ja znam, ona neće mi izdaje, ona je ozbiljna žena i sve to. Da li su oni vas, šofere, sekretarice, uvažavali? Kako ne? Jeste vi mogli da jedete s njima, da niste vi za drugim stolom, nici? Ne, ne. Oni su nas uvažavali, znate kako, ja sam se osjećao, meni nije niko ništa mogao. Verujte što kažu, ima sam sva prava, osjeća se bezbedno, ljudi, s njima ručamo, jedemo, pričamo, ne kriju od vas ništa, ima kad neke stvari pričaju, mi sednemo malo posebno, nikad se nisu odvajali. Ako odemo negde, verujte, to su takvi ljudi bili, kad dobiju neke poklone, kaže i za vozač. I tako, mislim, bili su, to su bili mnogo dobri ljudi. Dok ovi posle kasnije, drugi, malo to je drugo. Promenilo se vreme. Promenilo, drugo vreme, druga država, drugo sve. A u ono vreme, u komunističko vreme, to je bilo socijalizam. I poštovanje za radnike. Kako da ne, kako ne. Pa evo, Tito je napravio mnoge fabrike, puteve, svašta u celoj Jugoslaviji. Kaže, Tito nas zadužio. Tito kad je umro, znate, ja sam gledao u CK, 11,5 milijardi dolara bilo duga. Pa to je moglo za godin dana od turizma da se i vrati. Jeste ona zaduživo. Pa i sad se država zadužava. Zaduživa i mora se graditi. Tito je iz pepela napravio državu. Kako zadužio nas ovo, ono, pokrao ovo. Tito kad je umro, nije mu ništa. Jer znate vi da sam ja gledao isto u CK papire. Oni i Jovanka su imali veliko bogatstvo od tih poklona. To su bili milioni maraka. Njima su sve to pokrali. Ali ja sam to rekao drugačije Jovanki, koliko puta, kad drugačije, vi ste sami krivi. Pa zašto neke sefove imate, to vi niste ukrali, to je vaše, normalno. Stavite neke strane banke, negde držite u sefove, sve to. Ne, to je pokrali, svaš, tim kolima, ti to je dobio i Rolls Royce-a, ovo, ono. Bilo na Brionima, tamo oni uzeli Hrvati, ovi Slovenci uzeli neki 5-6 kola, pa su to morali da vraćaju, sve pokrali. Ali oni su to krivi. Znate koje bogatstvo? A Tito kad je umao kao Tito, one našli su mu, ja mislim da je imao, slagat ću vas, 2.500 maraka na štednji i nešto kao sa 150.000 dinara. To Tito imao, ništa drugo. Sve je ostavio, niti on imao kuću neku, niti imao neku firmu. Su pravili vile da bi oni pravili orgije tamo u koje on nikad nije ni ušao. Ma jok. Čak i ove ljubavnice koje su govorili da su Titove, kao Gertruda Munitić, tek sad je otkriveno da je Gertruda bila ljubavnica Titovog adjutanta Tihomira Vilovića, a on je da bi se spasao od žene izmislio da je Titova ljubavnica. Tako da su i ove maserke koje su bile njihove ljubavnice ispale su Titove ljubavnice. Tito je išao na koliko mjesta po Jugoslaviji. Kaže, druže, predstavite da vidite, evo vi ovde kad dođete da osednete. Pa zašto da bi, kaže, ovo pravili? Znate kako to košta, kaže. Da ja tu jednu noć kada prenoćim i to. Nije Tito, bio je jako... On je, na primjer, hranu koju je jeo. Vrlo jeo ovu običnu hranu. Nije on neki bio zavisnik, kaže, dajte mi ovo. Ne. Bio je običan čovjek, mislim, ponašao se kao čovjek iz naroda. On je sve te garderobe i to. Dobro, jeste dobijao od dela. Ne znam, mislim, na to zove. Ali većinom se ode šilo u kluzu i beku. I za nju, i za Jovanku, i za njega. Kad si dolazio kod Jovanke... u tu ukletu kuću koja je prokišnjavala. Da. Kako ona žive? Je li imala para? Nije imala. Nije imala para. Te sestre su je pomagale, dosta sestre, Nada i ova Zaga, su pomagali i šta ja znam. I tako poneki još ljudi, ja koliko znam i šta ja znam. Ja sam uvijek je pomogao koliko sam mogao i tako. Vrlo, vrlo bedno je živo. Ko je njoj kuvao? Pa imala je, ja ne znam... Imala je ona neku ženu koja je dolazila tu, ona je i ona sama, kuma nešto brčka tamo, ja sam je nosio iz vlade, hranu, dosta sam je puta nosio. Jesi govorio o Božoviću, jesi govorio ovima šteta što muče ženu, što u to vreme nije... Pa govorio sam mnogim ovih funkcionerima, taj Vasović, kad sam vozio tog Vasovića, isto sa mnogim u stvari govorio, kaže čovjek, što može da se pomune, može, sad će on čovjek, ne može, onda odlučuje, mislim na te, eto. Kao član potpredsednik vlade. I tako, pomagali su je, ali teško žive. Ali sama je kriva. Ona je mogla da ima penziju, mogla je sve to, ali u stvari za penziju, ali ovo, ona bi imala tu kućicu, imala bi dom, što kaže nam. Nije to bila neka velika kuća, mala, onako srednjena kuća. Sad je to ambasada OEPS-a. E, sad ne znam ko je to uzeli. Uglavnom, Ljubičić rekao,
Ne, ne može. Ljubičić je najviše... Jednom, ja odem kod Ljubičića, to je bilo naređenje. Ja znam sve ko je Ljubičić, da je protiv Jovanke, ono, aj Srko, sad ću ti, mami ću ti tvoju. Leko, odem ja, u CK jedno vreme su naredili da lično, kad donesete nešto, bilo sednica, on je bio predsjednik Srbije. I da mu se nosi, a član CK, on se nosi nešto lično i mora lično da se preda na ruke. Ne sme kućno pomoći ženi nikom. To je bilo neki zloupotreba na ređenu celi partije kad se nosi lično na ruke, u pola noći. Odem ja negde 5 sati popodne, izlazi njegova kućna pomoć tamo na Senjaku, kaže, pa evo, izvolite, evo ja ću, ne, reko, ne može, drug Ljubičić mora, reko. Pa on spava, on legao, preko mu, dižite ga, reko, dignite ga. Digo se on mora, ona, ugrnao onaj pelerin, ono. Kakva je to način, druže, ti mene dižeš, zašto ti ne daš? Drugarići ovde, reko, druže Ljubičiću, a ja sad malo udarim. Reko, druže Ljubičiću, znate vi, reko, vi niste od juče, reko, jel vi znate šta je crtani komitet? Za mene je partija svetinja. Ako kaže nešto, da je 12 sati sad, 1 sat noću, ja moram da vas cišam. Lično je naređeno, lično u ruke, reko, ja išao malo oštrije, lično u ruke mora vama. Ovako, dobro. I posle čuo sam se žalio od CK tamo kako ga neki vozač ovo ono matletirao, pa me zvao neki, onaj, ko je bio sekretar tada, kaže, reko, samo i drugi putnik se žalio, reko. I tako. Inače, on je, kažem vam, Jovanku satanizovao. Oni i Dolanc. A kažem vam, eto, za tog ovog Jovića. Sad, na kraju, Tito, pošto nisi rekao to Tito dok je... Nego, svi su čuvali, znate, te fotelje. Ja sve znam, većinom ljudi koji su bili karijeristi, to veliki karijeristi, a znao sam koji su pravi ljudi, ono... Jer ranije, u partiji dok je bilo, to su bili pravi ljudi. Bilo je. I tu, ali vrlo malo, karijerista i tako. To su bili stvarno pravi oni funkcioneri, ljudi, da se smrznete kad prođete pored njega. Hvala ti puno.